Norveče. I dobro što je ne mogu rip sam bukvalno, ne znam šta mi s Kosovo, onda nešto iskače odavde, ne vezu. Uspeli smo, deset ljudi, dobrodošli na stream, ovaj, malo sam rip, iskreno vam kažem, uvotio sam ono sprint života, ali, lagan daily content, tako da znate kako, nemamo frku. Znači, lagani smo, nikad lakši, idemo jedan lagan pozdrav, ima koji je tu sve došao, brat, Laki, Petar, Stefan, Dušan, Stefan, Dewey, Loxi, Toga, Pot, Parol, Jerot, Veljko, Denis, Jaden, Emilija, Only Beat, Stojki, Dani, Mlade, Veljko, Vojn, Stojki, još jednom, Stevan, Kirku, Redak, Nikola, a da, Stojki, nema slovo, zašto je member, postane TV member, idemo do 100 membera, trebali imamo 100 membera, što nemam 100 membera, nemam pojem. Brutal, Todor, Lajko, Bandito, Luka, Hyper, Palačinka, Dewey, Maid, Nebojša, Ognjen, Pink, Dimitri, Nix, Roma, Bokiša, Kuća, Veljko, Zoran, Stefan, Ivan, Brzo Trči, Kiša, Kristijan, Filip, Pule, Slovenka, Brother, Šone, Aleksa, ljudi, još jednom, dobro došli na ovaj lagan late night stream, iskreno vam kažem, blago se raspadam, ali nema veze, easy smo. To kaže, botovi su tu, pozdrav bote, evo ja ću biti, ostaje neću, hoću bom bot, hoću da budem jungler, neću budem bot sad, bit ću bot kasnije, braću, bit ću bot malo kasnije, samo da ja kliknem moj lagan stream labels da vidimo dok smo stigli, braću, se promene neke brojke. Da, baš sam, iskreno vam kažem, baš sam uotio ono štur, evo ga, 54 i 600, braću, još malo, i 55.000 sabova, mnogo sam gladan, ali nisam stigao da jedem, tako da ne vezim. Srijeo, pozdrav, Ramo za giveaway sutra, ne znam, treba da smislim, ali nešto ne ide, iskreno ti kažem. Smislit ćemo, da li se plaća Apex, ne, Apex je totalno free to play, igraš džabe, tako da si lagan. Nemanja, eko, vjerojatno će biti tank neki, moram da probam. Urkane, lagano, brate moji, znači samo se drži. Dogo, donacije preko Skrill, nemam Skrill, da, tebra, lagano. Postani member ako možeš, ako ne možeš, lajkuj, subscribe i to je to. Kristijane, pozdrav. Ana Marija, također dobrodošla, Miloše, pozdrav. Jedi nešto na streamu, ne mogu, brate, pojel sam dvije banane, uletao sam Gajbi, imao sam dvije banane, pojel sam dvije banane i to je to. To je otprilike moj obrok. Nisam stigao da jedem, ali nema veze. Kad će Duksevi? E, ljudi, Duksevi, kao i ostatak mrča, bukvalno ostala još jedna stvar da se reši. I to je to, znači kreće prodaja. Jako bitna stvar također je da, pored toga što ste već vidjeli, ja mislim da ću jednu od stvari, od novih stvari koje dolaze u shop, da ću da tipa likujem u ponedelja, ne, valjda utorak, nemam pojma, ne znam ja tačno. Zavisi i kad ću, stari moram banem olofa što znači, kad ću biti tamo gdje trebam da budem, ali najvjerovatnije sljedeća nedelja likujem šta još dolazi u shop. Sad shop nije izašao, a dodajemo stvari, ali vjerujte mi sve će imati smisla. Ponedljak, lagan EBL, brat Sead se vraća nazad u Fenikse, Seade, hvala ti puno brate na podršci i dobrodošao nazad u Fenikse. Hvala ti brate moji. Kažeš šta kažeš za ovako što izabraju sve za čas, svakam u čas neće to da ode još brže. Oći sigurno, zašto ja nemam 10.000 komada. Ja sam lagan, a lagani rekordi na sub upu Easy Life. RP koje dobijete, sve sam vas dodao i onda vam giftam vam kroz in-game. Take me top. Ja hoću Seđu. Early. If you wanna be early. Može i to. Jovane, pozdrav, pozdrav Zlatu, Morski Gupus također dobrodošao, Master Jungle se Džuani, ikad s veliki pozdrav i svakako lepo piše crvret, to je to. Da li će biti Apex ovih dana? Biće večeras, da. Vladimir, veliki pozdrav, kakav sam, malkice, umoran, ali držim se. Opet mi je ukazalo, ne znam zašto, Seade, pa možda tvoj account moraš da da renewuješ ili da obnoviš svaki mjesec, nemam pojme. Kaže, ja sam čekao da upališ live, a zaspio, vjerujem da nisi vidio si live upalio, dva majmuna, dobrodošao. Da li si podelio RPS danas? Jesam, Đorđe, Young Wolf, Manijak, Kiso, pozdrav. Pa ja hoću Sejuani, da, mislim, Sejuani je baš dobar pik, iskreno vam kažem. Sejuani dominira. Ave, desi, brat. Umro sam od programiranja elektronike, drži se. Volim zvuk manjanski, da li je to Blue Switch? Jeste, Blue Switch. Može malo brže Apex, ako budem intovao previše u solo queue, onda hoću. To je plan. Došao korona, znam, čuo sam. Đorđe, pozdrav EBL, ide Luka, veliki pozdrav. Ljudi, idemo, znači, odmah bacite taj like. Idemo, samo jako lajkujte stream, braci, iscimo ono mega brzo dođe kući i da upali stream za vas, da se ispuštuje taj daily upload. Tako da, lajkujte stream, ako ste novi, bacite subscribe. I za vas koji ne znate, trenutno radimo 10 dana RP, tako da svaki dan delim po 20 evra RP. Imate u chatu, će vjerovatno Klara izbaciti za minut 2 link. Kliknite link, pogledajte čemu se radi u klipu. Veliko dobroveč, danas je delio RP, da, sad je samo pitanje šta da radimo ovdje.
Dobro, idemo na Aftershock, idemo na Demolish, idemo na Conditioning, idemo na Overgrowth. I onda idemo na Tenacity, jako bitna stvar. I idemo na Triumph. A idemo na Triumph, što ću raditi. Nešto pametnije. Check runes, to je to. Koje si gojište, 92, koje cene Duxa, ne znam još. Čekam, čim mi budu rekli, šaljem i ja. Znaš ako fiksam ođe, neće predstavljeno, nema guđu mi Apex, Miloše, pojme, ne. Igraš s Edge-u, good game, well play, čekaj šta, ko? Dobijem ili gubim? Sve mi je brad, to ne valje. Kad ćemo flex, ti si igru LeBlanc? Pa ko zna, vidjet ćemo. Firecracker, šta ovo novo? Moje? Zašto da ne? Što je sad manijek? Pa ne znam, s vremena na vreme. Dragane, pozdrav, da li može jedna Beast Hunter Sedge? Aj, uzao sam ovo, ne, nećem se da vidimo non-stop. Da li sam minovo Yasuo ili Zeda? Ne, baš, sudija desi, brate. Izvlačenje je uvek rigovano, brate. Uvek je sve rig, to smo zaključili. Morski kupus Riperoni, Sedge je broken. Pa, brate, znaš kako moram... Imam G2 Twerksa, brate, znači to je to. G2 Twerks, ne mogu da izgubim. Pošalji bratu dres, braćo, znači samo čekam ja da izađe shop, znači mogu li ću ja polo da izađe shop, jedva čekam da vam likujem dve stvari koje izlaze u shop. I kažem, prvu stvar likujem u najvjerovatniji utorak. Oblikujući, ja to znam, treba, nemam vremena da idem. Trebao bi, ali nemam vremena da idem da sređujem to sad, tako da, unlucky, rubber ducky. Zeder ima, ovo je moj dres inače, znači možete vidjeti ovdje piše Shina, tu je naš Fenix, ovo je ovdje Fenix, ovo je ovdje gore, više ovdje je sad ovdje, malo je tamo, malo je vam. Tako da, kažem, samo čekam da iziđe to i čekam, iskreno jedva čekam utorak, mnogo jedva čekam utorak. Jer jedva čekam da vidite šta još izlazi u shopu. Izlaze dvije stvari koje niste vidjeli, nigde niko nije video, tako da. Napravi se komplet popust, bit će, sigurno. Znači, napravit ćemo neki ono vombo kombo. To je plan, ali vidjet ćete, ovo će baš biti ludnica. Ove dvije stvari, ja dočekam i vašu reakciju, šta kažete. Zvijesne nože, a da, realno je, vrate, mnogo dobri, kvalitetan izresa. I tači, pozdrav. Da će se plaćati shipping, hoće. Hoće shipping, ali neće biti preskupo, mislim, se nadam. Sjede, idem da spremim ispite, došla vam članstva, sretno, sjede, hvala ti puno, brate moj, i sreću na ispitima. Idemo do 500 lajkova, ljudi, realno, idemo 500 lajkova za late night stream, možemo mi to switch, najbolja ikonica, zna se, dijem vi pozdrav, marama, ne, to je već, to će već biti, marame, rukavi, dres, trenerka gore dole i Dux je već u šopu. Ali da, stoji desi, ovdje si member, zna se, Marko, pozdrav, vidjet ćete. Bukvalno čekam, kažem vam, znači sljedeće nedelje trebao bi da dobijem info, ja se nadam. I čim budem znao dan, odmah vam kažem, ljudi, bit će taj dan i to je to. Onda znamo, vraću. Znači, samo čekam ja da dobijem dan, vraću. To je sve što želim. Da će uskoro nov stan, trudimo se, radimo ka tome, vrati. Vidjet ćemo da ćemo uspjeti, ali potrudit ćemo se. Svi imaju cleanse, svi žele cleanse. Dobro, nema veze. Kaže, Zelos je jedna od najboljih stvari do sad. Zelos je baš dobar, vraću. Za vas koji ne znate što je Zelos, Zelos je u suštini sad pri koga možete granditi po NZRP. Ili za neke druge stvari što je možda najbolje, možete kupite recimo poene u Apexu ili možete kupite Steam gift card, na primjer, to je poprilično dobro. Realno... Mnogo lako. Kad imate talisman i prolazite kroz džunglu, uvek gledajte da napadete što više možete kripova odjednom. Jer talisman drainuje health, znači to crpi health malo po malo. Mario Legendo, dobrodošao na stream, što ima? Koliko minjona je 1 kilo zlatu? Koliko minjona? Pa zavisi, zašto svaki minjon ti vrede, mislim, svaki minjon. Mili kripovi ti vrede jednu količinu golda, range kripovi ti vrede drugu količinu golda. Tako da zavisi. Džokiću, pozdrav, svaki čas na dijeli uploadu, Tevran, znači jedva sam stigao na vreme, vraći. Malo je falilo da Klara pali stream u prazno dok ja ne dođem kući. Znači, baš je bilo, bilo je close. Ja sam radio pogrešan kamp i sad nemam dovoljno XP-a. Odlično, dobar igrač. Evo zi. Postavio je ward. Ok, ja ću da pređem, idem kroz, u stvari ne idem kroz mid, ali realno ću, u stvari čak možda i ne moram, mogu dođem okolo skroz, u redu. Da, idemo vuda, pa onda ovuda. Da bi imao Q odmah, to je point. Elise je na bot side-u. A on ne zna gdje sam, ne zna što je Vardovo ovdje, nije ovdje.
Ima freeze gankovo sa Molin, ne bi trebao da kuka previše. Sve pitanje samo da li je Lee's Contest ovo. A ja bi realno, s druge strane, treba ne Lee's na botu. Evo, Janu Ash. Dobro. Samo uđemo s ove strane, i onda vidimo samo da li je Lee's uzela to. Plus ćemo vardujemo njenu džunglu, i onda možemo pravamo... A možda možemo i odvorimo što ćemo ima. Nice, okej, kuća. Good job, odlično. Odgovori mi da li je kačkit jedna stvar, ne, nije. Biće jednog dana verovatno kačkit, ali nije sad. Iako mislim, realno kačkit možda tipa na leto, kad bude izašla letna kolekcija, u toj kolekciji možda bude kačkit. Hoću uzem ovo opet. Mi daje dosta XP-a. Plus mogu da budemo kod topa. Šta miš o LeBlanc main? LeBlanc ide kao heroj, tako dobro. Zašto ne, brate? Zašto da ne? Basic W, basic vam je prvi stan i nakon toga se snalaziti. To je prilike to. Nedostala se Johnny, se Johnny kid. Odlični pick. Twitch je pametan u smislu da je otišao na cleanse, isto kao Yazir. Elise ide ka top lane-u, a ja nemam iteme, što je jako veliki, mislim, potencijalno problem. Elise... Top. Ja idem kroz lane, Lee's će dođe ovdje. Znači ja sad dolazim ovdje, štekam se u žbun i čekam da dođe Lee's. Pitanje je samo da li Yazir gore. Sad, to ne znam. Lee's će doći odavde najvjerovatnije. Tako. Imam pola healtha, imam malo health regiona, tako da nije toliko strašno. Što mi se ne sviđa ovdje, možda bude u problemu. Opa, što se događa? Ne vidim. Ovo mi se ne sviđa ni malo. Mislim, ako možda gubije sam, super, ali... Ne mislim. Kad sam ja malkice, sam otkrio gdje se nalazim. Možda dobio sam drugog XP-a, tako da možda nije to položio. Ajmo Bea, kupimo item i to je to. Vidjet ćete, vrać. Dodali su Kantere, Zelos, video sam, vraćio. Kantere, Apex, svašta nešto. Što ti radi ima Kantere, sa ovim njega, sa meni, još nekim ljudima, Marku, trebalo bi, vrate, da je normalno sve koliko ja znam. Ajmo ovako. Ovo nisam radio skoro, da provam da rašujem Bumis, ali... Mislim da s ovim Immolate Nova, kako god se zove, možda bude jako dobar rush. Sad ćemo nijem. Idemo na bot jungle i to je to. Kako pobjednici giveaway dobiju RP? Tako što ih ja dodam na friend listu i onda im giftam preko in-game gifting sistema. To je bukvalno način kako se dobije RP. Znači dodam ih u friend listu i kliknem ono buy RP or buy a gift for a friend i kupim im RP. Ovo nisam morao smajtujemo, što je bilo po priču loše s moje strane iskreno. Nisam imao razloga smajtujemo kad malo bolje razmislim. Ono, kad sam ja bolje razmislio, realno. Da se nabudim na midu. Dobro. Rip. Mislim, ako mogu da ukrade malo XP-a u kršću, igram se Johnny, jako mi je bitno dobijem level 6, tako da nije toliko loše da kažem, maznem XP-a ako mogu. Izvuka sam pobjednike, da? Počelo za RP, ljudi jeste, znači vidjeli ste klip, rekao sam, u klipu sam rekao tačan datum, tako da... To je to, Elise je najvjerovatnije topside, sad je pitanje samo da li... To me zanima, Elise je vjerovatno uzela top krabu? Uuu, brate... Ovo je Atrox i Hilo je kolod. Pitanje je samo da li radi ovo ili sad. To možda bude jako nezgodno, da. Šta radim? Mislim, dobro. Ovo je bilo okej. Jezda sam bacio taj flash koji možda nisam morao, jezda Azir možda mi ukrade sad ovo ovdje, zato kaj kajtujem nazad, ali dobro. Dobili smo što je najbitnije kill. Pojma nemam da li je u stvari ona uzela ovo, nije. Čekaj, uzem ovo samo. Idem ka tebi, samo što moram da uzem buff.
dobila je flash ako ništa. Mislim, ovaj top player baš traži da igram puno oko njega. Što baš nije toliko dobro. Ne se zabodem ovdje, pa ako bude došlo ka njoj možda, možda možemo da ubijem. Ajde, ja kao fish čekujem i ti ga ubiješ, onda nemam pojma. Da, ovo definitivno. A, možda. Možda. Jaden Boy donira 5 kuna, Jaden. Hvala ti puno, brate, na donaciji, hvala ti na podršci. Što se ovdje događa, pojma nema, mislim da liku ovdje, jeste. Imaš ga, brate moj. Imaš ga, lagana priča, Jaden, hvala ti na donaciji, hvala ti na podršci, jedno lagano, a hashtag Jaden, podršite, brate, može kao Jaden, hvala ti puno, ja idem na ovo ovdje. Mislim, Kamil baš želi onako da teško situjem na top, što nije toliko loše. Jedino je fora što ono, hoću da radim još nešto, bilo bi lepo da uzem kog Heralda, malo se rotiram, nemam pojma. Nađem nešto drugo na mapi, ne samo da budem na topu, iako nije to loše. Mislim, vidite da dosta lako dobijamo, dobijamo te fajtove na topu, tako da. Nije da je loše da sam na topu, samo, ono, kao džungler, realno moram da se pojavljam svugde. Znači, uzemo top, Jaden, hvala ti puno, brate. Stefane, pa ne baš pretirao, ne. Da li može ista osoba da bude izvučena više puta, može. Jer dijelim toko RP da realno ne mogu pratim sad, brate, koga sam izvuk, koga nisam. Pošiljem RP i onda radim giveaway opet. Čemu priđem opet na to što? Mislim da like ne zna da sam ovdje tehnički, tako da zašto ne? Ja, brate, nije, ne tako, čoveče. O, rajde, znači, da se... Ja. Jesi srećna, Kamil? Ne mogu, bacim još, čekaj. Čekaj, čoveče. Sam agit sam u taksu, kaj li. Če, Liz dođu ubije nas oboje, ali stvari... Nemoj da moliš, imamo Herald, ove naše polaske, mislim. Odlično. Ja nemam healta i iskoro bi sam vratio nas. Zar nema reklamiranja, zato je lik popio ban. Dakle, gdje iz pizza, desi? Da će pasti hard carry? Samo sa Sejuani, brate. Hard carry Sejuani može. Šta ima još te? Dosta brzo. Dobro, ajmo ovako, uzmemo Cinder. Uzmemo Tabiz i uzmemo Malkice Magic Resist. Tako sam pokrio sve što možda me ubije. Iako možda mi ne treba toko MR, ali valim ju azira, tako da. Ne bi da se zezamo. Kad se znači pobednik, izlačili smo sutra, smislit ću, nemam pojma. Danas sam toko vremena proveo u frci panici da stignem da upalim stream na vreme, da nisam smislio za sutra, ali vidjet ćemo. Mislim, bukvalno će biti u nečemu što radim sutra, tako da. Imamo... Samo da ubijem azira. Perfect execution, odlično. Mislim, vratio bi se na bot ako mogu, no realno. Možemo da... Ja dolazim iza, ne moraju da dajvaju. Pa je stop. Bam! Koliko sam kvalitetan igrač. Hvala vam puno. Uzmem još jedan plate. Da se rotiram na donju, na donju krabicu. Vidite kakav im je solo queue, vreće. Znači ja nisam, mislim, ništa uradio fenomenalno. Ok, ono, igram ok partiju. Isto ovako, da mi je svaki lane gubio, flameovali bi me da sam ja izgubio partiju. Mislim, igram ok. A sad ne igram, ne znam ni ja, ono, ne dobijem game sam. Svi igraju relativno ok. Ne uzim je više arku, tako da... Ups. Što bolje je da tankujem nego on. Nice, ok, cool. Pobesljeni veliki pozdrav, kaže brat, dobro ljudi, ako niste obavezno grmite s tim lajkovima i stavite se na kanal. Idemo do 55k. Kako da popravim screen freeze crashove, iako je komp dobar? Ako ti se screen freeze... Znaš što je fora? Fora je što recimo, sada blue screenovi više nisu plavi ekrani. U tim smislu. A sada su blue screenovi postali bukvalno freezevi.
I ako ti se to događa, verovatno ti nešto nije u redu sa kompom, iako je dobar. Znači, možda ti bude, recimo, ne znam, ja kad sam kupio ovaj komp, znači, predobar je komp bio kad sam ga kupio, i dalje mi se crash ovo komp. Zašto? Zbog toga što mi hard disk nije radio kako treba. Jedan hard je bio ubugovan, iako LOL nije bio na tom hardu, meni se komp crashovao. Tako da, proveri, verovatno imaš neki problem sa hardverom ako ti se frizuje komp. Znači, to što je dobar nema veze, može jednostavno da deo ne radi kako treba. Cecka, kako sam danas, neko me pitao, pitali su mene zapapo ljudi, danas sam poprilično dobar. Imao sam jako dobar trening, otišao u Sapa, postrimovao tamo, malo sam pokisao danas do duše, baš je bilo ovaj loše vrijeme, iskreno. Ali ono, mislim, klasika, bilo je poprilično dobro. Ne mogu se žaliti. Nisam završio s tobom, ja sam se čuvanj. Moraš umreti, izgini Twitch. Koje smrfovanje u... u Diamond? Lexel, treba je bil recap, treba je, nisam stigao da ga snimim i onda zato streamujem. Mora biti dijelija, vidit ćemo sutra ću možda ovaj... Možda da ga snim, nećem. Koji disrespect, ne, dao sam kill Ash, teo sam Ash da dobije kill, ja sam prekinuo već, ne treba mi killa. Ovo je bilo čisto iz ljubavi da moj AD carry dobije nešto. Rotiram se ka njima, nemam pojma. To hoće, brate, mene ćeš sigurno, u stvari možda i hoćeš. Ovo Twitch lakše malo, brate, nemoj mene. Šta? Ok, bro, ja sad ćemo da intovamo sam, sigurno. To je to, šta smo intovali, intovali smo, dosta. O, brate, ne znam kako ti kažem, ali ti si mrtav. Možda i nisi mrtav. On nije mrtav. A šta sam radio sa svojim? Nek' me ne koristi. Dobar, ne, nije strašno. Nije strašno. A da, trebao je bio recap, kažem, samo nisam stigao, braću. Nisam stigao, nažalost, šta se radi. Sutra streamujem na Sapa, pa moram da vidim tačno kad, pa da se organizujem kako ću, šta ću, ne znam, nije. Atroxia Rip. Stvari, naravno, ako možda mi daš telefon, bilo bi super. Ja vidim kad ja sutra streamam, uopšte. Morat ću da se organizujem za sutra, to će biti veoma nezgodno. Okej, sad ću morati pišem posle streama. Držimo se, braću. Look at the skills, look at the moves! E, odlično, pazi, ošto sam riknuo, nisi trebao da riknem, ali nema veze. Realno level 11, ovo je level 9, mislim, realno se Johnny je popričao, basti. Šta sutra igra na Sapavu? Biće neki duo, nemam pojma, igraćem Ultra E, možda malo Forta, malo Lola. Duo stream nego Fora, što sutra moram da organizujem i snimanje i bijela recapa i moram da streamujem sutra na Sapavu i sutra imam trening, isto trebam da gubacim, tako da... nije... puno stvari sutra trebam završiti. Kaže, sad sam shvatio da mi se cooler od grafičke ne vrti, vidiš Jaden, jedna ti se pregrijava grafički, zato ti crashuje komp, kažem ti. Znači uvek, kad je freeze, to je blue screen, a to je obično neki hardware problem. Tako da... ja se nadam da sam ti pomogao. No da, obično tako. Nije te smorio LOL, neće nikad mi smorio LOL. Ko košta kom dalje Risen Intel, mislim sad Risen bolje, ne bolje. Ja volim Intel. Elda, ne pozdrav. Idemo bre da ih dimo ovdje šta. Mi ćemo ispušamo ovo, uzemo inhibitor i onda se rotiramo na Drake-a. Aha, okej. Uzemo. Ja, ovo ne valj. Ti možda je okej. Ne valja. Valja. Oh, ne valja, čekaj, šta, kako me ubio, pa ovo nije u redu. Kamila.
Mislim da je Kamil malo previdan, iskreno kažem. Veselo. Luka, veliki pozdrav. Kaže, svaka čast komentar, svaki komentar pročitaš, molim te, sutra Fortnica. Sa utrom ćemo igrati, igrat ćemo Fortnite neki sutra. Mislim da će biti fora, malo Lola, malo Forta i to će biti plan. Sutra sa Ultraplexom. Samo što kažem, moram da provalim kako i šta što se tiče svega što treba da radim sutra. Pa napravit ćemo nešto. Sutra bacim recimo... Vidjet ćemo. Prvo na sapa pa treba... Smisćemo nešto vraći. Ili ću možda večera samo da jednostavno snimim taj klip. Ako stigne posle streama i to je to. Ko košta komp oko 3,5k, mislim ne košta oko nešto ko sam kupio. Najviše skin za svinče da znaš, bilo da ne pozdrav, pozdrav, izlačenje giveaway-a, sutra će biti negde, nemam pojma, vidjet ćemo, ili ćemo na sapa pod izlačimo, ili ćemo negde. Nešto ćemo smisliti, braću. Nešto ćemo smisliti. Mi botnim poprilično fed. Idemo vamo. Do kad streamuješ, nemam pojma. Mislim, realno moram bar 2 sata da odstreamujem, ali mislim da ćemo posle i Apexa malo streamovati, tako da. Streamovat ću malo Lola, pa ćemo onda posle prijeđemo na Apex. Za vas koji možda radite treću smenu, ali ne možete spavate. Brat je tu. Ko ti predavao matu? Vesna. Se zvala profesorka. Streamao sam za SAPAP danas, da. Bukvalno sam došao pre... 20 minuta sam došao kući. I treba da stvari završavamo game, ja farmujem krabicu kao neki... Iku nula lik. Ne znam. Mislim, kad sam već tu igrao to da ne uzem krabicu, ali tako. 120 gold. I onda imamo i ovo. I onda možemo se rotiramo vamo. Mislim, sad nije idealno da ja splipušem kao se Joani, ali ono, šta radim? Kad neće niko drugi. Jesu se predali, već ili su predali, jesu. Nice. Kaže, realno imaš komp od 3,5k i igraš LOL na no. Igram LOL na no. Znaš što je fora, što recimo za moj posao? Ja snimam dok streamujem i dok igram igru istovremeno. Tako da u stvari kad malo bolje razmisliš, nije loše imati malo jači komp za tako nešto. Pogotovo što mi je kompjuter posao, tako da. Evo, šta radim, damage ovdje, ovo nije normalno. Ovo je bilo baš easy. Veoma lepa partija, sviđa mi se. Ljudi, lagan GG's u chatu, ovo je bilo veoma, veoma smooth. Dobro, daćemo honor Kamil, iako je bilo malo bossy, nema veze. Ja i Alex igramo samo Sejuani je bastard, vjerojte. Sejuani je mogu here. Mislim, prejaka je, realno, nema razloga da ne igrate samo... Bukvalno samo Sejuani igrate sad. I easy climb. Dobro, nema ništa, možemo napravimo ovdje. Da li sam čuo za problem s jezika, ne znam, imaš Javu, imaš C++, imaš Python, imaš, ne znam, imaš ih valjda, dosta. Ali ne znam ništa za programiranje, tako da tu ti ne mogu pomoći, nažalost. Lucky easy schedule je mnogo jaka, brate, mnogo, mnogo jaka, strašno jaka. 550, ajmo ljudi do 500 lajkova stignemo, tako da ako niste, lajkujte za ovaj lag late night, danas smo eto ispoštovali daily upload i ono, držimo se. Svaki game kad gledam Stompoj, zanima koja si vizija da nisi ušao Master god da biš LP pobedi iz Lazare oko 19-20 LP-a po pobedi, ali zavisi, brate, nekad imam dan da izgubim svaki game, a nekad imam dan da dobijem svaki game, tako da. Sad ću igrati Sejuani ceo dan i onda ću dobiti svaki game, to je plan, za večeras. Samo Sejuani i OTP. Reši daily upload, braćo, znači, znate koliko je malo falo na jednoj kući na vreme. Sad moram da smisli sutra kako i šta se organizuje. Treba baciti stream na sapapu i treba ići u teretan. Vidjet ćemo. Mislim, pazite, sutra, znači jako, i sutra će biti il stream ili će biti IBL recap. Tako da... Koji sam prljavi abuser, brate, sramota me, ono. U stvari nije me sramota, baš mi lepo. Kaže, itali se god ljudi znaju tome čisto, aha, okej, to nema problem. Lagano, jer kažem ti, ja stvarno nemam pojma. Kanter lagani. Čudno. Masa je mama. Pa, moće, da. Kad će Titan? Šta je danas? Danas je subota. Tako, sad je subota tehnički. Pa u ponedeljak, brate, ponedeljak, četvrtak, Titan Quest, ljudi.
Kažem, za vas koji niste čuli na Sapapu, kada budem završio Titan Quest serijal, verovatno ću live streamovati Epic ili Legendary. To je plan. Johnny Carlo, dobro došli ljudi. TFT, ne vjerujem. Da li volim humor? Mislim, svako voli humor. Zašto ono izbot rešava ove ljude? Rile, pozdrav. Kad izlačenje za Geo, to je velika misterija. What do you want? Kad završavaš Apex stream? Ne završavam, samo stream do sutra, verajte. Samo ne gasim stream. Mislim, realno moram malo da ispoštujem LoL. Tako da odigrat ćemo LoL tipa još malo i onda poslije pređemo na Apex. Da ću biti BBL-u? Naravno, braću. Ja sam to na svakom BBL-u. Sam umoran. Pantelija brand Vladimir. Imaju u stvari dosta dobre pikove, iskreno. Ko će proći. Jedini koji nije dobio RIP, ma drž se, brat. Nije pravo učestno ako sam već dobio, ma da. Ivane, pozdrav, kako si? Fenomenalno. Super, sad kaže, idemo, let's go. Kad se vraća pravi TFT, ne znam. Iskreno ti kažem, stojki pojme, nemam. Deca, podamo dana. Dobio sam item koji treba 3000 strenete, potom nemam ga koristiti, šta radim. Pa samo ga ostavi negde ostavi ga u warehouse-u, brate, čekaj. Jer imaš dosta stvari koje redusuju requirement za equipment. Pa samo što ga nosiš. Da, sudi, ja znam, lagano. Apex, da, moram malo Apex da bacimo. Mislim, neće vratiti stari TFT, pa moguće, ko znam. Samo zbog tebe gledam EBL, Kristijan, hvala ti puno. Da li će Klara te nosi u Apexu? Pa, ako će neko da me nosi, to je Klara, nema ko. Fizz. Jo. Šta je ovo? Aha, Fizz. Okej, jesi li brand na botu? Ne znam, ovo je u stvari jako nezgodno, jer mislim da imamo previše losing lane-ova. Ja moram da budem na 3 lane istovremeno, što je nemoguće. Mati, vidimo se. Kaže, ne vidim svoju grešku u gameu i dalje gubim zbog trolera. Pa, mislim da je prvo veći problem nego drugo, brate. To što imaš trolove, to ti nema veze. To što ne vidiš svoju grešku, to je problem. Jer tako improvuješ, brate. Kaže, Klara ima na zropovanje, sleti hod zonu na pras. Lagano. Mislim da pa, da. Bilo je vreme kad si pričao nećeš igraš Apex, jesam da, gdje da sam probao opet nakon, kad izaš četvrta sezona, teo sam probao Revenanta bukvalno, za jedan razlog što sam palio Apex. I sviđa mi se što su radili, iskreno. Neće biti nezgodan game. Šanek, nema teretano da smršete ga, Klara lakše nosi IQ 200, bret. Provali si moj veliki plan. Game please, zašto mi baguje? Ne baguje, sve okej. Čekaj šta? Okej. Valjda će ovo biti okej. U letu ludo klemenjom lika prema istorijom se leveno otpiše na streamu za malo kasnim sudijom, a lagana priča, brate. Sve je lagano. Okej. Pogasimo. Smo okej. Igram idu topo slobodno vrijeme. Pa, ono. Kako kad? Zavisi kako mi dođe, breće. Od peča do peča. Sad sam u fazonu toliko chill, jer sam završio manje više sve za danas, osim i bila recapa koji nisam snimio. Koji ću morati snimim večeras, ja mislim. A sam dosta chill. Sad više nema žurbe. Jako lepo oči. Da li si nekad igrao hack? Ne znam šta je to. Koliko ti je trebalo vremena skontaš OBS? Pa ne, previše nikad. Ali dobro, ja sam baš to pre 5-6 godina, baš znam. Zašto se ne može donirati iz Bosne? Pa trebalo bi da može, brate. Mom drugu krešuje LoL sred gamea, a druge stvari ne krešaju. Support League of Legends piše mail. Koje te igre preporučuje sa klemom na ranked 8 iz Forge na Felios, ako znaš da ti igraš, ne popriči jako. Kako da postane member, imaš dugme, pristupi, join, tako nešto, pored subscribe-a, brate. Kaže, što može biti ako mi odjednom cijela slika pozeleni i posle refresha, grafička ti je prsla. Neki free low AD carry, ne postoji free low AD carry, imate. Bukvalno. Nema filo AD carry. Jedan što je AD carry previše slab roll trenutno. Najslabiji mid laner, adapter, Azir. Nije. Nemam pojma. Sad namišljam što se ne igra na midu. A ništa mi ne pada na pamet. Co 50, vrate? Ne znam kuda ćemo. Jer kažem, fora što moram da budem na dva lane istovremeno. Jedan da je baš nezgodno za mene. Eventualno počnem topside, pa da
pa da se rotiram ka bocedu. Probam da ubijem brenda. Ali ako imaju vardove, onda će biti malo teže. To je fora. Mišljenje o klad menovima sve najbolje. Kad igiraju i svaki dan. Zašto bi buffovali Kaisu, pojma nemam. Ljudi, inače da vam kažem opet, ako niste obavezno follow i subscribe kod mene i na Sapa, pa ako Sapa dođe 10k da bude još 60 evra RP za vas. Mislim, ugolo kažem, vi ćete imati više RP na giveaway, tako da. Dramatični zoom, da skinem zoom. Čekaj, ima, mislim da je ovo moje dugo. Znaš sam dugo. Ali ništa, možemo nema. Idemo polako. Sapa po fazom, mislim da fali tipa 2400, 2300 followera na Instagramu, tako nešto. Tako da ljudi, pratite ih svi da dobijemo još RP. Što najgore, kad igraš se Joanne, nemaš mini heroje. Najgora stvar. Radi Shen, bro, to je velik neki faker, šta je ovo? Lik je Tontovo, Vladimir, okej, ovo je veliki faker, 100%. Ovoga se niko ne bi setao, Vladimir je ostao bez flasha, val. Će baciti TP na top, ja ga genkujem na topu i dobijemo kill. Mislim da je to ovaj plan za topljenje. Duki, fenomenalni. Dobro, Shen je također bacio flash, duš, tako da ništa od flash tonta, ali... Ali dobro, polako. Razlog zašto ne igram top, kako ne igram top, brate, Malphite nije jedan od glavnih pikova. Igram, brate, svašta. Bukvalno je samo pitanje vremena. Znači, nije pitanje da li igram nešto, pitanje je samo kad ću igrati nešto. Kažem, bukvalno je samo pitanje vremena kada ću da... Dobila level 2 ovdje. Duše nije Vardova još. Znaš da čim dobije level 2, bit će jako teže subi. Ne, koji smor. O, možda? Ne veš. Znam je video ovdje. Znam je video. Rip. Koji je lag. Problem je što Shen perma puši, onda ja ne mogu da Ne mogu da uredim ništa. On mi neće vidjeti ovdje. Ok, dobro, ne znam. Mislim, možda i nije idealno. Ok, definitivno nije idealno. Možda ne mogu da ubiju Fizz dobio double buffove. To što je Zoe dobila double buffove, tako da nije toliko strašno. Iskreno sam mislim da neće moći da preživi toliko lako lik, brate. Lik pa je samo sačekao žbun. Not like this, ne znam. Furamo gole, idemo na top krabicu i onda idemo na bot krabicu. Što ako Zoe dobije kill, bit će super, ali ne vrem. Ne znam. Close. Bitno igraš, vraću živi u gledaju, to je to. Lagan chill. Aula, pozdrav Ninja također, zašto opet se Johnny? Uvijek se Johnny, je broker. Mundo Fake i Lukiša sa RP-om. Iskreno ja preporučujem, brate, čekaš. Da uzimaš stvari na sale-ovima, brate. To je ono što sam ja radio pre, kad sam onda dobio moj prvi RP, brate. Samo sam čekao sale-ove, nikad nisam kupovao skinova u punoj ceni, jer... Znaš, šta god ti se vidi, doći će, brate, kad tad u shop. To je fora. Kaže, Srija, Toxic Down to Earth, baš mi je full, zato se vidiš od drugih ostalih youtubera. Srija, hvala ti puno, brate. Koliko je po mojom mišljenju teška se Joanne, mislim da je veoma prost heroj. Baš je lagana. Baš je lagana. Ja mu ne mogu pomoći ovdje. Mislim, ubio ga je Pantelija bez flasha, to ne bismo se događa. Ma da kapiram da on je igrao, Zoe igrala baš hyper agresivno. Panto je na botu, botlin mi je okej zašto varduju. Odlično. Budite kao moj botlin, kupite vardove. Dobri, također ima baš mali cooldown, valjda neće da riknu. Okej, ostali su bez heala. Okej, MF Mounted testira limite, iskreno. Nema razloga to da radi. Bukvalno mi nije jasno šta radi, iskreno kažem. Možda diskutujem. Mislim, trčim na bot, rotiram se, ali...
Mislim ako Pantelija od okolo. A onda sam ja to s crvenim smanjito se bijem s njim. Ne znam li ima Vard ovdje. Realno ja sam Pantheon, ne bi sam krenuo hyper agresivno ka botu. Ako Fizz dolazi odavde, onda gubimo 12-2 zato što je Fizz level 5. Odgovor, ovo će pokriti moj lane, ako ništa da bar mogu da ispušim lane dok ne. Nije loš, zašto ne vidiš Laptore? Kasnije. Kaže Marko, slab si sine, svaki game samo pričaš, a blage veze sa životom. Počitaj, molim te tu rečenicu još dva puta, brate. Ako ćeš da prozivaš, ja se prokaš. Čak nemaš sklopi prosto prošine, čak nemaš da sklopi prosto rečenicu. Ali ponovit ću još jednom. Slab si sine, svaki game samo pričaš, a blage veze sa životom. Mislim da me lik rešio. Dobio sam van 2000 zbavšanja, ovo je što vrijeme skinu, teško. Svaki game, brać, to je to, znači svaki game veze sa životom, da. To je simpatično. Imamo red. Što bih pričao dobro. Svaki game, brać. Znači nema nijedan game da veze sa životom. Da. Evo, botlin je malo u problemu. Opa, botlin mi dobija. Mislim, što je čudno jer se to ne događa svaki game. Samo pa neki game. O, čekaj, Pantelija, šali sam se, brat. Što najgore, izubio me je ko budalu, a ima mobility boots. To ne bi smjelo se dogoditi. A ljudi, misli da je Pantheon prefiden ove game. Realno sam noob. Malo, da, ponekad, to je skroz ok. Priča jezik bogova, tjera, ne mogu igra. Oni u redu. Protivnička ekipa je platila ovog brata, me dekoncentriš. Da si igrao neki hack and slash i da li baš takav tip igre? Da, hack and slash kida. Mislim, generalno, ja volim... Uri, brate, ovaj Pantheon je baš lud, a? Još je neki jak Pantelija. Nije! Andor, ok. Da, Pantelija je baš nenormalan, brate. A ne znam, ja to sudija, nažalost, brate. Šta misliš o... Ček, šta, Feliosu? Mnogo mi se ne sviđa ovaj Pantheon, iskreno vam kažem. Baš nije fair league. Good game, man. Evo, ovo je predobro, iskreno. Da li ćete vidjeti mene komentarišem PES? Ne. Nije to, i braćo, moj... Nije to nešto što volim da radim, neko ostane na tome, da. Svi mi njima da li Pantelija u stvari ušto je uzeo red, jer realno bi trebao da bude negdje, evo ga vamo, ubili smo ga. Ovo ćemo da mu očistimo. Sad znamo da ide bot save, tako da imamo valjda free heralda. Fizz nam je malki curni, smo botlin, sran ga bilo. Mislim, nema što da radimo ovdje, bukvalno uzimamo Shelly. Odličan smite, by the way. Ovo je samo pitanje gdje smo uzeli više plitova, da pravamo da kontestamo to. Recimo da možemo na topu da pokupimo kill, to bi bilo vrh za nas. Ali pojme, opa. Pa uvič, ostavi me na miru, molim to. Ne, šali sam se, ali brate, napaj gdje se. Mislim sam mrtve svakog za ljubo. Nije, baci mi flash, ajjoj. Mislim, Pantelija smo outplayovali, ali ovo nije okej, ljudi. Ovo nije nimalo dobro. Ovo nimalo ne valja. Age of Mythology, šta znači? Uf, rip. Age of Mythology imam na Steamu. Tipa... Neki complete edition, tako da sam, to ću jednog dana vjerojatno neki giveaway da napravim, da podelim to, jer ja nema šanse da stignem da igram to. Pantelija prefitam Fizz, imam Magize, pokudno drugi item Magize, braću, to nije dobro.
A i mene sad jure po džungli, sam ja pao malkice behind. Bukvalno jedan fight. Ja umrem, iz ovaj dobije kill, ovaj dobije kill. Mi smo u problemu. Duše, Vladimir nema flash, tako da možda bi mogli da napijemo neki Herald Clear na topu. Da uzemo bar plate ili dva. To je fora. Ajde provamo. Vladimir na subi. Znati, imamo ovo. Tako da, ajmo da provamo da... Uvijem, nešto ovdje za me. Ili bi poprično lepo. Sad po nekom pravilu Vladimir je trebao se recoil, tako. Ja imam demolish, tako da ću pokupiti dosta. Ne mogu da uzem cijelu kulu ovdje, ali... Oni ću možda uzmu Drake, eventualno. Da, Vladimir je na bordu, okej. Okay. Ali Fizz je baš prefidan u partiju. Lagana top lane Sejuan. Ja sam dobio mnogo, mnogo gold ovdje. Vjerojatno će biti tome se nosim sa Fizzom, ali da. Polako, tako je lud. Ja sam sam, tako da Bulwark... možda ne bi trebao da bude toliko moćan. To ovo je Shelly play za full cool, osim ako Pantelija ne baci ulti na topa, mislim da nema ulti. Dakle, smrti. Rip. Šta radim, brate? Postali vojsku na mene. Što je Brand došao na top. Naravno, kula je jako low. Magic, physical. Ta bi mi treba, ali sa druge strane mislim da mi Merx daje malkice više ovdje. Da prodamo ovo za malo armora, to je to. Ovo se utenkam. Nema mi drugi. Šta se radi? Malo damage-a, da. Shadow pojma nemam, već bi ću dobrodošao, znači. Što se tiče stvari koje ću streamovati, stvarno nemam ideje. Znači, kažem, od igara koje mi se trenutno igraju, to je Batman, Arkham Asylum ili Arkham City, jedno od te dvije, i Blood Bowl 2. Znači, te dvije igre mi se mnogo igraju. Kažem, uvijek treba da bude neka kombinacija da ja snimim, da se vama nešto svidi, da se meni igra. Jer ne volim da snimam stvari koje su meni dosadne, nije to, znači. Čak i da je to mega popular neka igra, mislim, zašto nikad nisam snimao recimo Brawl Stars i tako to je. Zašto ja to ne igram previše i ne bi mi bilo ovaj... Ne bi meni bilo interesantno, znaš. A ono, ne moram da sad snimam neke igre koje... Ne moram da snimam igre samo zašto igre daju brojke, to je point. Ja, dolazi Fizz, vratiš, ovaj. Samo ću kulturno se povučem dole i to je to. Šta da radim? Skoči preko zida, pravim ubi. Ovo je to, Pantelija bije. Dijem ulti, imali smo jedan kill, najverovatnije. Da. Fizz je sad verovatno ovdje. Ovo moram da lišujem kad dole. Mislim, znali smo da je Fisto. Prvo ja sam znao da je Fisto. Ok, lik je faker, brat, ja nemam reći. Lik je bukvalno prešao igricu. Veselo. Mislim da je lik malkice ljut. Ali dobro, bože moj. Zaključili smo da ko se ljuti i nije zadovoljen trenutnom situacijom, idemo ka... Idemo ka stompetištima, rajmo. Mada... Ajmo ovako, mislim da je ovo malkice bolje. Dobro, še jedan mi je ostao bez... Bez flasha i TP-a, što nije zgodno, ostan se radi kako je ljud, brati. Admin je desi. Alta s dvojku sam rešao. To sam prešao kad sam streamao na Twitchu. Neću moći gledati ništa. O, nice. Tati, nemoj mene. Ja
Ja se nadam da je ono alertov, jeste, dobro. Ne ispada. Okej. Polako. Mislim da me Ezreal ne očekuje ovdje, ali... Ja sam izim to. Za malo do duše. Za malo da ne izintujem. Interesantno. Dobro, bacio je heal. O? Nice, okej, okay, cool, odlično, odlično, nisam izintio šalica. To je sve bio ovaj... to je sve bio plan da moj Velkos dobije kill. Opušteno, braći, ne brinite se ništa. Danas kao se obavim sastanak Tertana, blago sam li to do kraja streama. Ja sam, brate, danas bio... Znači, baš u raspadu, ali dobro. Ti su dani okej, okay, vidiš ukoliko možda završiš za jedan dan. Loš game, jeste, nije idealno, ali dobro, vraćamo se polako. Mislim, bukvalno sve dok ljudi ne rage quituju, mi imamo šanse da pobedimo ovu partiju. Da znam polako. Pantelija je jak pa jak, ali on će da otpadne, pogotovo sa mobi bucom. Brać. Jeste, slažem se, loš game, veoma loš game. Biće bolji game sljedeći game. Iako ovaj game baš nije toliko dobar. Pavle, gdje si? Loš game. Što mogu eventualno odem na top, pa pravam da uzem krabicu i pravam da uzem Herald opet. To krabicu neću moći da uzem, ali Herald ću možda moći da uzem. Uzmi Shen, da mi se ne flash opet u prazni. Zove mi čak ok. Pa polako, vidite lagano braći. Svaki game ima potencijal da bude dobar game, iako počne kao loš game. To je, ovaj, to je moj savjet za vas. Treba mi level 11. Ako dobijem level 11, bit ću mnogo jači u ovom gemu. Koja je druga? Ezreal? Topoč, pa sam zato razmišljao da eventualno krene malo agresivnije ovdje, nema veze. Idemo kulicu. Samo što je loše što je Shen umro. Da nije Shen umro, imali smo Heralda, imali smo... Weekend win, ma ozbiljno, brate, šta mi kažeš to? Ne, nema šanse. Gdje mi da vinemo, ma joga, brate. E, ljudi imaju nevjerovatno loš mentalitet. U stvari, ovaj game možda nije toliko težak, samo... Samo je teško je ljudima da igraju, ovaj... Moj game. Shen ima donaciju na streamu da baci flash u prazno. Moguće. Kaže, dobro, mi znači nema ga izjazati, možda je Makedonac, nema veze. Odakle je, brate, kak ima veze. On došao mene da troluje, ja odgovaram tako što se sprdam. To je totalno ovaj... appropriate response, totalno prikladan odgovor, da to je reč koju sam tražio. Ovaj... Da, veoma prikladan response. Trixi pozdrav, dobro došao, a loš game, to je to. Rolim pozdrav, kaže da se ljudi fokusiraju na game koliko prozivanja u chatu mi se govori svaki game. Jeste, bukvalno to. Sad piše nemačko se borit će opet promaši, oh ne, ali što je način, bukvalno ga ne vidim, brate. Bukvalno ne vidim šta piše lik. A po priču sigurno da ga nisam banovo. Ovo velik je mrtav. Ne. Dobar, nema veze, sve okej. Imao stomplic, nisi imao prilike da ga iskoristim. Nice. Možeš majicu game, postaneš poznat, ono zmaš milijana. To je to, brec. Brate, ne gasiš se? Ja? Nema, brate, nema kašta. Radimo non-stop. Utrebali smo damo summoner, my bad. Nisam to, nema veze. Dogodi se. Što mi se ne sviđa, Pantelija bi.
Idemo polako dole. Kaže, pričaš kao da znaš, u stvari si Kanta, ali ja nisam Kanta, ja sam čovek. Kante izgledio malo, nema veze, znaš kako. Predajem se. Seđu baš opet jaka, mnogo jaka, Seđu, da. Ja postavim neki kontrol ovdje napravimo, možda treba. Za 3 sekundi imam ulti. Dobijem ulti, onda možemo pravimo piko. Sudija? Šta? Admin je lagano, brat. Jedi Kastrik ima Game Lodge u ligi. Dobro, pazi, ja sam... U moje vrijeme kad nisam bio Kanta, nego sam bio igrač, onda sam bio, bio sam challenger, tako da sam okej. Okay. Comeback is real. Easy. Samo što se malo plašim Durde Barona, iskreno. Nemam pojem. Pa dobro, mislim nije dobro, u stvari, pa dobro. Čekaj, MF ulti ne razbija bubble od Zoe, ja sam naučio nešto novo. Ah, koja kandica. kidamo, brać. Ma samo lagano. Twitch, da, to su dosta ljudi pričao, no? Kaže, realno nekad su igrači bili puno kompetentni, igralo se puno teže dok stibe čene. Pa ti misli, znaš ako, mislim da svi ima svoje, brate. Znaš, recimo, kada sam ja igrao Profit, tad si imam jako malo podrške igraču. Znaš, imao si manju konkurenciju, u smislu bilo je manje dobrih igrača, ali također si imao više pristupa kao igrač nekim stvarima, kao što recimo kočevi, psiholozi, asistent kočevi, analitičari, sve to ti to nikad nisi imao kad sam ja igrao Pro. Znači, to je bilo, brate, ekipa koja ima koča jednog, bili su u fazonu, wow, brate, imaju koča. Svaki je dobro, uzeli smo barom. Nije strašno. Mislim, da izgubimo 2-3 čoveka, uzeli smo barona, tako da je okej. Okay. Znači, samo uzmemo ovo ovdje i to je tako. Možda ovo defamo ovo ovdje, sviđa. Imam Q, možda. Ok. Šalio sam se, sve je cool, sve je ok. All good. Ja bih trebao da gubim... On ima neki vision ovdje, nešto sigurno. Šta? Lik je imao osjećaj, znao je gdje se nalazim, to mi se ne sviđa. Previše magic damage-a, tako da možemo da pokupimo jedan ovaj i jedan ovaj. Idemo kad epic helmetu kao sljedećem item. Kada budem leafy. Oh, nice. Ovo je kill. Knock up od Velkoza i... easy kill. Rip. Probaj. Mislim da je problem što Vladimir abuzuje Shen-a sad. Shen ne može da preživi. Da. Vladimir je bio toliko loš. I sada je... sada je prejak. Sad je mnogo jak. Mislim Vladimir koji je na levelu 1 brno je flash. Znači se nafarmovo. Kaže brat admin lajkujte, true. Trixie upravo si da sad je mnogo više okrenuto ka ekipi, šta ekipa može. Ako upalim stompet da mogu malo više da priđem, s tim da mislim da se oni rotiraju sad i da idu vam. Mislim da je još rano da MF uzima ovo, nema veze, daću. Ja bi još tipa 2 itema pre nego što možda radi što god. Sam spot. Vrati, Brand je sam dobio ove fajte, mislim. Nezgodno. Mislim, imam i dalje barona, ali šta se radi. Idemo nazad. Kad se da skinu i reliju za IBL kartu kad dođeš na finale. Znači, bukvalno na finalu dobiješ skinut kartu.
Problem je što ja nemam dovoljno damage ovdje. To je mnogo veliki problem u fightu. Znači ja sam beefy, mogu da istenkam koliko toliko, ali ja ne mogu da ubijem nikog. Oni bukvalno mene ignorišu, idu oko mene samo i bio se s mojim ekipom. Iako sam od 2-5 uspeo veoma lepo da se vratim u ovoj partiji. Nemam damage. Aleksandar kaže da su gotovi resti dobro možiće pošto nas nije bilo dugo kada je pazarite koje je krenulo. Aleksandra nije krenulo još nažalost, ali bukvalno je pitanje dana. Znači pitanje je dana i mnogo, znači neće biti samo dresovi, bit će svašta nešto, tako da, ja se nadam da ću utorak uspjeti da, to jest da ću moći da likujem sljedeću stvar koja izlazi, ali kao što sam rekao, bukvalno je pitanje dana, znači, čekam da mi jave ono, krećemo sutra preko se. Zapravo si bio unutra, ne znam kako sam bio, znam da sam bio nešto behind. Znam da sam nešto intovao na početku. I to ovo je onda možete se vratiti nazad preko ovog. Onda ste im forsirali dva planta, niste izgubili ništa. Priča dobro. Nemanja nemam još, bukvalno čekam sve. Znači čekam sve da mi jave. Mislim da će moći i pouzeći, ja se nadam da će moći. Jer realno bi najbrutalnija priča bila da možete se plati pouzeći. Naročiti dođe on guide i plati, to je to. Ćemo da imamo. Daj ripa. Da je čekala s bablom, možda. Ovako, malo teže. Ovo damage-a, što je? Dobro, čekamo Deadly Helmet. Da li mi fali da igram turnire? Pa, malo on je baš daleko, brate, znaš. Fali mi recimo kao što je bio Copenhagen Games ili kao što je bio recimo Gamescon Overwolf turnir u Kelmu i tako to. Fali mi ti turniri baš dalje, znaš. Ovi domaći ne baš, iskreno. Ja nikad nisam gotivio da igram previše naše turnire. Mislim, igrao sam baš malo, igrao sam tipa 3-4 naše turnire i to. Ultra lagan, najlakši bit. Mislim, poslije tebe izgubio si ogromnu količinu kila, tako da ovaj... Drugi najlakši. Dobro, poslije Klare, ali nećemo u detalje, ne vezi. Rećemo da sam lag. Da ćemo dimo šta će ovdje se dogodi. Ne znam kako će Vladimir razustimo, to je problem. Ja mogu da imam kako ću Magic Crystal, Vladimir će mi istopi, mafo je mrtvo. Ovaj ulti je mega lag, braću. Znači, zalagovao sam maksimalno. Ja mogu da finish checkujem u Pantheon ako hoću. Meni je... Znači, ovaj mi je što... Jedno čudo Pantheon ubije 1-1, to je veoma interesantno. Znaš li ima Black Cleaver i nemam previše armora, tako da kad malo bolje razmislim ima smisla. Ima smisla. Tracker sutra, ma ima da kidamo, brati. Ima da kidamo. Ja sam Silver Cat sa 60 LP-a, tako nešto kleksu. Od prilike. Fortuna Tuna, bilo je po priču cool. Kaže, kad te pratim 50% sam bolji, svaka čast, brati. Aleksandre, velike pozdravate moji, dobrodošao. Imamo Adaptive, ali smo malo jači. Opet me Vladimir bije, pa me bije. Da pokupim neki armor item za Pantheon, ne znam šta uzim. Jer sa Cleaverom i Shredu je armor. Interesantno da je sa mobilitim bucom i dalje toliko jako u late game-u, da nisam očekivao. Ali dobro. Bože moj. Biće bolje. What? Su uspjeli kvalitivno da dođu, brate, svakim času. To je bilo super da možemo da forciramo fight, ali... Kaže, zašto tako bacaš ulti Sedge? Poleti njih i umri. Ne, lep razvoj događaj. Disconnect, ok. Ja moram se na levelujem, treba mi level 16 ovdje što pre. Da smo level 15, Pantheon je level 15, polako ga stižemo. Ezreal je realno naporan, ali... Mislim da je Ezreal na našem redu. Što nije? Kako gledati support u Silver 4? Pa gledaju i brate kad streamujem na Sapapu. U suštini igrao sam od Irona do... Idemo do Challengera, tako da smo lagani. Ok, ovo je lažo digrici.
Veoma sam ču, veoma sam, veoma sam čudan, veoma sam čudan. Ok, tu je Ezreal. Što mi nije bilo jasno, Brand sam Blade u tom žbunu, ali nemoguće da je sam, zašto bi bio sam ikada. Pa nema pojma, to što ću. Mislim, ja kad stojim ovdje, onda je veća prednja, će neko da bude u lane, neko će bude tu i to je to. Duplo više ljudi nego lajkova. Ljudi, lajkujte stream ako niste, braću moje. Ajmo da idemo do, bar do 500 lajkova. Mislim da je, ne znam da li imamo 500, možda imamo 500. Idemo do 500 lajkova, realno. Za lagan late night stream. Ne znam zašto Velkos pokušava da... da farmuje, doduše... A nemam pojma, opet Velkos ište. Možda ima smisla. Ajoj. Brand nam je to uradio. Zašto je njihov support bolji od naših supporta? Zašto sam tih, umoran sam, rađ. Nek mi izblokira život ovdje iskon. Izblokira mi apsolutno sve. A nemam ufa. Šta se radi? Najlji sino, brad. Sam birao telefonu, verovatno, pa si čuo što sam pričao. Ovaj, ali da, da, mora sam malo da iskastujem preko telefona šta se izdogađalo. Mislim, neki ljudi nisu znali. I onda ja rekao, aj da pomognem. Mislim da sam lagano outlio ovog Panteliju. Nismo uspjeli da uradimo previše. Report all of my mates, svi su krivi. To je to, brać, laganih 500 lajkova. Malo sam umoran, brać. Malkit sam umoran, ali držimo se, šta radimo. Ali interesantno kako je botlin nebitan, pogledajte ovaj game. Znači, 4-8, Ezreal 8-12 mf, apsolutno nebitno što se dogodi ovdje. To je malo, ovaj, malo nezgodno u solo queue, moram da priznam. Jer botlin uopšte nema nikakav impact, zato je meni malo žao, jer ovaj, kao AD carry jako, jako teško nositi. Čak i da igram, dono, mislim, ako igram mf pa se baš prekidam, prefidam pa je nekako, ali osim toga je mnogo, mnogo teško nositi kao botlin. Jer ako se ja nafidam i Fizz se nafide, jednako Fizz će uvoj da me dobije. Naprimjer, Fizz, nije ni bitno. Ne znam, svi su, niko nije zaslužio honor od. Jedna od redkih partija da niko nije zaslužio honor. Ajde, pravo Made Carry. Malphite time. Neki assassin time, da snowbole. Lion, dobrodošao, reci. Kaže, samo gotivim te, ali iznervioš me kada koristiš engleske slengove za naše reči. Objasniš ti zašto. Pazi, većinu mog odraslog života sam više pričao engleski nego što sam pričao srpski. Tako da, ovaj, to je jedan od razloga zašto toliko koristim engleske izraze. Drugi razlog je također što dosta stvari se jako loše prevodi na... Terminologija iz LoL-a se jako loše prevodi na naš jezik. Znaš, tako da, ovaj, makoliko bi bilo cool da kažem, to dobio sam prvu krv, to zvuči malo retardirano, da se nalažemo. Tako da, ovaj, first blood i tako te stvari će ostati na engleskom. A ako se nerviraš, brate, ovaj, dobro što slang nije strana riječ. Pa to je ono, ljudi što kukaju na anglicizam. Anglicizam je cringe. To je bukvalno nivo, ono, baš pametnog čala, nema veze. To je okej, bože moj. Moću igram AD carry ako ga budem dobio, pa ćemo da vidim. U, čekaj, šta? Zašto sam ovo uradio? Stajte, ček. Dobro da mi neko rekao u chatu. Kaže, možda ne bude više, vidjet ćemo. Rekao si, ne voliš reći cringe. Da, ne volim. Dao sam Klari primjer ultra na konto nekog youtubera koji je to rekao. Interna fora. Ko je gledao taj klip, shvatio o kome pričam. Šta mi znači, Kali, dobiti neki buff? Ne. U stvari, vjerovatno. Da li te boli leđa? Pa, ne baš. Sutra na int na Kaisi, jedno čekam u portu, brate, da gradim jedan by jedan i da se pitam zašto mi ljudi ubiju box fightovima, ne znam, deditovima, ali dobro, nema vezi. Jaden lako nađe, brate. Just play a good game. To je to, brate. To je to. Ništa popa, 310, brate, dobrodošao, ali malo pozdrav. Mate, kako ide? Ma lagano, brate. Danas smo lagani. Imao sam mnogo dobar trening, otišao u sapap, streamovo tamo, došao kući, streamovo ovdje. Sutra ću smisliti kako da vam dijelim, ovaj, dijelim RP, sutra vam također dijelim 20 € RP. Pa ćemo da vidimo.
Da li je Apex cross platform? Mislim da jeste, da. Često igraju kontroleri protiv keyboarda i dosta ljudi na tastaturama se žale za aim assist, da. Lagani petak. Ćao, Demir. Ultra igra samo TFT, što fali. Kako su rezultati u teretane? Odlični, gledajte, odlični. Osjećam se mnogo jače. I ovo mislim rezultati u teretani i sve brojke idu gore, tako da... Artiljeno, gde si, brate? Valja kaže, evo ti lajk. Like. Hvala ti puno. Koja je nagrada za prvo mjesto EBL-a? 10.000 evra. Puno. Šta mi prolazimo nekog youtubera? Drama, foto video. Kaže, pokušaj jednu igru bez da koristiš engleske izraze, znači guraš kule, govoriš ljudima su bez životnici. A veruj mi, ne znaš što je fora u stvari. Fora je što mi kad smo počinjeli sa kastovanjem, znači bukvalno prvi kast ikada, sjeli smo Čoda, Baka, ja i, ako se ne varam, Rapunzel, i sjeli smo za sto i rekli smo, ok, ajmo da ispišemo sve izraze koje se koriste u svijetu LoL-a, i onda smo se dogovarali o tome šta ćemo da prevedemo, a šta ćemo da ostavimo onako kako jeste. Jeli? I bukvalno, znači, ne, imali smo toliko retardirane stvari koje smo ispisivali, ali morali smo da vidimo, znaš. I onda smo se dogovorili i rekli smo, lupam, ove stvari prevodimo, ove stvari ostavljamo, jer nema smisla da prevedamo. Tako da. Kaj se dobija buff, red je. Lovre kaže Draven, ja bi da pobedim partiju. Marko ostaje da je kao što ću sada dođenčani stream, daju neki tips and tricks da prođem kroz ovo vrijeme, leči sve, brate. Sad će ti bude očino i bit će ti očino i što da radiš, brate. Kada prođe to vrijeme kad ti je očino, posle budeš svestan da ti je jako lepo da, umjesto da budeš tužan što je prestalo, budeš srećan što se dogodilo. Da, ali ima to smisla, ima smisla. Veoma mudar šajra večeras. Tako da, bit će okej. Okay. Treba ti samo malo vremena. Iskudiraš par dana, odiš na ništa novo. Samo ga. Caitlyn, please. Vidjet ću, možda. Game, partiju. Baci jednu senu. Možda, možda. Vidjet ćemo, nema pojma. MF, AP, dobro, nećemo trolujemo baš. Ne znam, vidjet ćemo. A zašto imam support Janu koja ima igral tag? On, ljudi, dajte mi, brate, nešto što engage-uje, što se bije, verite, gledaj. Misija šira igral. Ok, ono, igraću Ezra, ali ne mogu igrati normalno AD carry s ovakvim supportima, bukvalno. Znači, s ovim supportima uzmite teleport i igrati 1 na 2 lane, to je to. Jer ako vi probate da igrate agresivno, znači... Samo ćete riknuti. Prva krv. Šta to piješ? Pijem čaj, braću. Iako vam možda liči na pivo, verujte mi, čaj je. Bez ičega. Šta fali Jani? Fali to što će da stoji iza mene i što će da mi baci shield. I onda kad izgubim 1 na 2, bit ću u fazonu no body carry report. A ono stoji 16 hektara iza moje kule. Hektara. Life coach, try dini. Ja, znaš što je fora? To sam razmišljao, recimo, rekao sam, sljedeći mjesec ću streamovati vjerovatno Minion Masters. I pričali smo ranije o toj igre, igrali smo je također ranije. I onda kad to budem streamao, mislim da će baš biti dobro da bude onako talk stream. Jer Minion Masters je dosta igra gdje nemaš ti mehanike, samo stavljaš one klipove i rokaš. Tako da mislim da će biti mnogo interesantno kada budem streamao Minion Masters da vidimo kojih sve tema možemo se dotaknemo na streamu. Neće biti cool. četvorodupla. Zvrat. Imam veoma loše iskustva sa bilo čim što piše e-girl. Znaš što, ja znam Little Tempo, ja se pitam. Milanke, hvala ti puno, brad. Gledam stream kad si prenao kanal, ja sam jedan onih koji upale stream da se uspava. Pozdrav se najbolje, Nemanja, veliki pozdrav i tebra laku noć ako spavaš. Idemo da lojimo. Šta je sutra za giveaway, RP? Ne znam kako, smislit ću večeras. Završim stream pa ću da vam pustim na Instagramu kako i šta. Ramišljam o tome streamom komperativ u Counteru, Fantome, ako se budem vratio na Counter kako treba, brate. Ali iskreno mi se igra Project E. Pričali smo o keksu i mleko, trebaš neka tema. Ali to je fora, sudija, znači, realno takve teme koje smo imali, recimo, kad smo radili WoW za laku noć, znači, takve teme nam trebaju na Minion Mastersu, to je moje mišljenje. Znači, realno i da bude, brate, 200 ljudi da gleda, nije bito. Znači, da imamo malo ljudi, ali da časkamo, družimo se, znaš. Pričamo tako nekim, možda nekim aktualnim temima, možda nekim glupostima koje su smiješne. Dobro što je curimo više minuta od tebe, juuu, šta mi rekla? Klara, znaš kako, siguran sam ima dosta i bojeva koje će da je boostaju. Veruj mi, ona nije zaslužila 10% ti gameova, znaš ti sve o tome. Opa, kontra reš.
Šalimo se, ne, daleko od toga, ne igram dugo s Klarom, zašto ne mogu da igram s javnim igračima, ali dobro, to je za ljude. Gok sve, brud. Kada ću moći, znači, Dux, veruj mi, znači, admine, ja bukvalno samo čekam. Ali, dobio sam info da ću utorak da mogu da likujem sljedeću stvar. Igra solo, pa da, onda je 50-50 igrač. Koliko ima Winrate, Klara? Ima 50%, ozbiljno, ko bi rekao. Zašto je 50-50 igrač? Uzme Janu i kaže nosi me, brate. Kaže ekipi nosite me. I onda je 50-50, ali će imati neko će ti izboost, ali će imati ekipu koja inta. Nije kod imaš impakta na game, ono stojiš iza shieldoš i to je to. moram trolen. Kaže ne igra solo, nego neko igra na njenom accountu solo. Mala gana ljudi, trolen ga malo. Moram malkice trolen, ali da, utorak likujem jednu od dve stvari koje izlazi u shop. Da će biti popriča. Ja se nadam da će biti utorak. I to će biti ono što će Asterixu najviše da se svidi. Ima da kidamo. Ima da kidamo, vreće. Ajmo, ne, verujem. Znači, Eagle ima da dominira. Ajmo Eagle, idi, udri ih u glavu. Idemo taj lagan lean pressure, ja da se isfokusiram, da ne bude da sam ja kriv. Ja sebi dono, pa ja sebi gubim game-ove i sebi nosim game-ove. To je jako lepo kad imaš taj tu moć da napraviš razliku u game-u, znaš. Klara je malo ljuter jer se ne sviđa ideja da kad igraš Soraku da ti realno sve zavisi od ekipe. Soraka sam iznese game. Dobro. Zato što kažu, braću, ko se ljuti? Nije zadovoljan trenutnom situacijom. Barda smo dva put pogodili s kom, Bard ne pokušava dođe previše. Ajmo, idemo. Igro, brati, igro, to je to, igro. I bubble, jeste vidjeli? To je to, lagan. Nami dominira. Dosta. Ne, možda nije dosta. Moramo samo na heal, da sam zaborio. Saved by Eagle, sve cool. A način mi što se Klara tiltuje, to je najlepša stvar, veli. Ja nisam stvarno mislio na nju. Previše. Klara inače facepomuje u ovom trenutku. Verite, jednim okom gledam game, drugim okom gledam Klarin reakcije na moje komentare. Prelepo je, moram da priznam. Klara je već heal od cijele ekipe Valda. Šta si, dajmo 4. Eto, ako želite da budete bolji nego Wild. Evo, stavite Eagle na kraju. Šta? Ne, Diamond 3 su. Kao to su. Znaš, ako minimum EBL requirement. Diamond 3 da možda igraš EBL. Valdo pa zovem. Diamond 3 kažete. Lagano. I onda su 0-10. To je žalostno. Šta? Žalostno? Pa jeste žalostno. Ja poslije moram i da kastujem. Likovi dobiju kill ono u 8, razumeš, slave u 11, vidite, to je to. Ja sam možda malo grub prema igračima Wilda, ali ne znate kako, pa realno, Riot Rusija... Ako ja kupim Diamond 4, onda mislim stvarno... Kako sam ovo lijepo odradio. Ne, mislim da, znaš, to nije... mislim da ono, mora malo jače. Ako me sutra ne vidite, braćo, killed by igra. Soraka je pokupila Ignite, braćo, samo ću vam to reći. I to je to. Tu se završava moja priča. Ovo je Felio, zabrite što udara creepove, a mene povređuje. Mi se ne sviđa. Nije lepo. Nećemo, čekamo. Valt su loši, ima da, očinu su. Nije, znate kako vidi, iskreno, znači ne znam ko prati vesti u svijetu e-sporta, recimo je ovaj grom izala creepa, drama. Nami, šta radiš, stani, prestani čoveče, ne pomažeš, odmažeš mi. Ja ne znam. Realno ja očekujem nešto. Svi je cool. Realno sad hoću da dobijem full tier Shin combo.
tu uradim nešto. To mi je bilo okej. To mi je onaj najjači meme na engleskom. Ne znam da ste vidjeli kada je Forgiven... nije Forgiven to smislio, to je u stvari meme koji se pistuje na Twitchu. I onda imate ono kao... počnu, my dad beats me, my girlfriend beats me. At least I feel safe with Wild, they can't beat anyone. To je taj meme već. Znači, jadan Wild, ali eto kažem, recimo Rusija, ovaj Victus je diskvalifikovan iz profesionalne lige zašto ne mogu da pobedi game. Ja mislim da je to sasvim... sasvim okej. Okay. Znači, realno, ako imaš ekipu koja nije dovoljno competitive za ligu, realno je bolje da daš priliku nekoj drugoj ekipi koja će biti competitive, koja može da dobije game. Znači. Jer ja zaista mislim da Wild, znači, osim ako ih neko ne pusti da dobiju game, oni ne mogu dobiti game. Ili ako neko baš ono ne izinta život, nemam pojma. Znači, čak level up je na dnu tabele i opet mislim da i je level up ako odigra kako treba i nema šanse izgubiti Wild. Što je čudno, uzeti u obzir da je Wild bila ekipa koja je bila top... top 4 što? Koje rune? Ja ti izvoli. Koliko ima Diamond 3 igrača, Vulkan samo Wild igra EBL, pa zašto su imali svoj slot? Da su igrali kvalifikacije, znaš kada bi igrali EBL? Nikad. Imaju slot od prošlog rostera i onda... zato igraju EBL. Wild s ovim rosterom se nikad ne bi kvalifikovao. Bard, zašto lik ne uđe ovamo i ne bije me, brad? Ne znam što radi ovaj Bard. Dalje vrijeđam Vitality u Let's, oni nemaju milicu, brate, kako dobiju game iz milice. Znači, odmah DQ. Znači, no milica, no Vitality, ako mene pitate. Mislim, realno niko me nije pitao, čisto da ono podeli mišljenje. Wildo ne odgovara meta, Wildo ne odgovara, brate, roster njihov. Meta? Ne. Ligo je kartu, što radiš, ti čepeš? Konis. Au, igrao, pa ne, igrao, pa igrao. Kartu se, brate, pogodi jedan ku, ono, šta radiš, brate, aj, izađi iz lane, ajde, vrati se obaz, ajde, idi tam, ajde, maš na džak, ajde. Juuu, bože mi, lig ne može ku da pogodi, sramota. Ovaj lig mora da je sub za Wild. Našli smo, ovaj, rezervnog igrača Wild, znači mu kradem Drake. Ovo je bilo baš prerano. Uuuu! Pa realno ono mi se nije bilo loše ako mene pitate. Opet mi niko nije pitao, ali ne vezme. Ja čak ovo igram, okej. Šta sam mu radio? Znači, Nik je samo spustio glavu i napustio lane. Samo je rekao redo, šajno, neće više. Neće više, brate, evo, slobodno ti ovaj... on, lane-u i tu radiš što hoćeš i to je to. Kaže, Wild je bio pri vrhu posljednjih sezona. Jeste, imali su, da, tad su imali Nate-a, imali su Mate-a. Mate-a isto, tako da ono, mislim, nije to bilo loše. Mislim, si umoran ili Klara spava, šta? Ko? Ma ne, ja sam samo umoran zašto sam trčao ceo dan svugde, ono. Od kad sam ustao, bilo je štur u teretanu, pa po kisni ko budale, jer počela kiša pada, ono, odjednom. Dođi kući, pa sam nešto doručkovao, da, odlično. I onda idi u Sapa, pa dođi i Sapa, pa streamuj ovde, tako da danas jurim na sve strane. Ali ovdje to je okej. Opa. E, ovo nije bilo retro. E, pa stopa, ne možeš ti da se flashuješ, brate. Polako. Sve okej. Sve u redu. Klara krene da troll, ja ne znam šta piše, bukvalno. Čekaj, ti dođeš, napišiš nešto, mene troliš ili izbrišeš poruku iz chata? Ne tebe, nego ovo lika što piše. Ja rekao mene, mislim, to ti je ekvivalentno da dođeš, zvoniš nekom na vrata i pobediš. Ali ovo je okej. Kaže, 71 dostignuće sa... aha, dostignuće sa malcima. Dobro, okej. Trebalo mi malo da skapiram, ali teško. Ja ne trolam, molim lepo, brati. Ja sam full no troll, ono, ozbiljan... Okej.
Realno, Ophelius me odskilluje, to mi se ne sviđa. To nije lepo. I dalje nemam AD-a uopšte, zato ovako ove klipove les hitujem kod ne znam nija šta. Ja nemam dovoljno AD-a da les hitujem klipa kako treba, ajoj. Sve je cool, sve je cool. I dalje vodim u les hitujem. Balkan, drži se brat, sve će biti okej. Okay. Znaš šta kažu, život je samo gijeme. Neću prestati nikada. Možda i hoću. Port Vinza kasa, ma ne, neka, neka. Trebamo, brate, znaš, meni ne treba killovi da budem. Pogledaj ove. E ti ove primjerke kvalitetnog gameplaya. Ajmo ovako da lutamo ovdje, da promašimo. Šalim se, ja ne mašim. Osim kada promašimo, to se ne računa. Kasno, mnogo je kasno, ja sam prso, ali nema veze. Sve je cool, sve je cool. Vin dobila kill, bravo Vin. Jedan aplauz, odlično. Evo se, udaviš, Klaro, please. Bard, stani. Ne znam gdje idem s ovim iskreno ti kažeš. Šta Klara najbolje sprema? Iskreno, do juče sam mogao ti kažem, ali pošto je juče napravila neku lazanju vegetarijansku koja je kida, više nemam pojma. Je misterija. Sad je postala misterija. Ovo, brate, a što znači iz kuva baš radim ogroman damage. Tada jeste, bravo, Felius, tada imaš basic attack, mnogo si jak. Bard rašuje... A ne, čovječe, pa teo sam da počnem brkove, pa ne može to tako, brate. Ovo malo nije fair, a? Znači, preživio bi ovdje, samo da nisam krenuo da počnem levi brk. Ovo nije bilo u redu. Pravda za levi brk. Pa brk, pa brkovi brk, nema veze. Ovo nije bilo u redu. Šta sam na dijeti? Nisam na dijeti. Samo menjam iskreno, braću, jedem drugačije. Nisam na dijeti u smislu da sam u prevelikom deficitu kalorija. Samo što sam isključio sokove i tako neke gluposti koje mi ne trebaju u životu. 6K, neko je bronza, mnogo mu je lakše, pa dobro, da li dođeš ti do bronze pa lako. Ako se dovoljno potrebiš jednog dana, možeš ti biti bronza. Ovi nas baš lumeno potrebno. Nastaviš li tako moš u wild? Pa, brate, kako sam krenuo... Kako sam krenuo, završit ću u wildu, brate. Dobro, support mi je dobio ulti, tako da sad nam je level 6. Mislim, znam da su svi ostali level 8 u ovom gameu, ali e-girl, braće, 50% invita. Tako da, neće biti lako, ali dobro. To je tih 50%, brate. Admine, not ladies. O? Neko je iza, neko je tamo, stop. Zašto nikad lik tako neće zatrči u nas sam? Čovje, mora da ima neko kartosa koji mi bli iza leđa da bi tu uopšte smio da stoji. A mi smo baš otišli na heavy physical damage comp, kad malo bolje razmislim, trebao sam da igram APS rola na botu. Mislim da bi prošlo mnogo bolje. Mislim da gore nije mogla proći. Kako sad vidite, kog mesta imaju slot sljedeći EPL? Pa ne, u svake sezone, posljednje dvije ekipe se bore za slot. Tako da recimo, ako sad Wild, ok, kad Wild bude zadnji ove sezone, sljedeće sezone igraju relegacije i onda ako pobede timove koji igraju promotion series, onda se vraćaju nazad. Znači uvek zadnje dvije ekipe se bore za slot. Kartus radi previše posla trenutno, baš previše posla. Dobro, mi imamo set u džungli, tako da mogu da očekujem puro. Double tier, ne više, ne, double tier je poprilično loše. Zašto toliko lupaš po tastaturi? Ono, nemam pametno, nemam sam. Nije, ovo sad ne udaram toliko jako, nego su takvi svičevi da se čuje mnogo glasno. Svaki put kad bi sam dubao. Zašto sam mi ovo uradio? Nemam sam.
Kartus nije fair heal. Miki rašavali, Andri skinu mi pola health iz ulti. Čekaj, on ubio i Vayne. What? Kartus nas bukvalno dobija sam. Mislim, ne radi on ništa konkretno, ali i Kartus. To je sve što mu treba. Plus imaju kill za skill. Ovo je neki smurfirino, Kartus. Moguće. Veoma moguće. Mislim, meni će trebati baš puno pre nego što mogu da uradim bilo šta Kartus. To je jedini veliki problem u ovom game. Da li bi volio da vidiš svoj layout OBS-a dok igraš? Da vidim svoj layout OBS-a, ali ja vidim svoj layout OBS-a. Još neki game, Asterix, mi igraću u Apex poslije, tako da ovaj... Mislim da nakon ovog gamea završavam sa LoL-om. Ono je sad i po LoL-a, realno. Poslije malo da odigramo Apex-a. Zavisi koliko ide, vidjet ćemo. Ne, mislim, ne radiš specifično, stoji, čeka i baca R, mislim, nosi game. Ali da, odigrat ćemo i Apex-a na sat vremena, mislim. Igru bi duže, ali moram da snimam i bila recap, da bi mogo to da releasujem ove nedelje. O, žurka. Čekao sam dobio mije da skočim preko zida, ali oni su u roku od 10 sekundi rotirali 5 ljudi na bot, vreć. Ovi LCS igrači. Dajmo da zabodeš, to je to, vreć. Ne radi Origin, ozbiljno. Uuu, rip. Dobar, ništa, ne. Fortnite, pa ne, vreć, igraću ga na SAP-a poposle. Zapravo da vidiš svoj layout. SAP, county, kameru su, pa ali ja vidim to. Ako misliš da mi što, da mi preview bude ekran, to ne. Zato što neke stvari ne moram da gledam. Ja. Jer mi realno bi mi smetalo, nema potrebe za tim. Dva sat večer. A? Dva sat večer. Rip Origin, braće. Pa dobro, to je veoma laki. Hteo sam da igram i da streamujem Apex. Ne, ode mi pola health, rip života. Za malo triple da dobije. Nani umire sa summoner healom. Set ide na Cinder. Ništa, vraćamo se nas. Ne, to bi bilo poprilično loše. Mislim, zbog toga što recimo neke stvari u overlayu ti smetale bi te kad igraš. Ja Transcendence nemam, tako da nema što radi s ovim ništa, ide ovako. Ne znam, ako dovoljno potrebe game, mislim da možemo da uradimo dosta, ali... Mislim da neće dovoljno potrebe game. Koji ti omljeni heroj, Jinx? Šta treba snimaš posle streama EBL recap? Znači, šta radim? Radim svake nedelje. Snimim, u suštini, nedeljnu analizu EBL-a. Znači, to je liga koju ja kastujem. Gdje možda bude? Če da gore? Urip, bravo. Dobro, čekujemo i ulti, tako da, jako je teško pogoditi ulti ako ljudi znaju još da ultite. Tako da u suštini da, radim analizu... U suštini nije analiza, više je kao breakdown, šta se tačno dogodilo te nedelje. U slučaju da recimo neko nema vremena da gleda EBL, pogleda tu epizodu i sve mu je jasno. Ko je koga dobio, možda neke najbitnije stvari, možda najlepši play, najlošiji play i to je to. Mislim, ovaj game je baš ogromna razlika od džungli što je okej, mislim, bože moj. Ali nas je Kartus baš iše morao pošteno. Nekim 15 takova međaja gotov Liandris, mnogo je mnogo jak. Među vremenu set 1-3 nema jedan item gotov osim Cindera koji... Baš i nije toliko game changing. Ja sam veoma loše staklo tier ovaj game.
Siba Stelaj kaže, brat, da vidiš šalim se, pa da, već je. Mislim da je okej, okay. Šta znam, ko je nisi? Hoće li nešto Titana contenta, malo live Titan, pa bit će live Titana u jednom trenutku vratno. Tipa ako budem Epic ili Legendary prelazio. Ja sam mrtav. Healuj me. I W? W? Ja sam mrtav. Ako me, nema veze, možda nisam mrtav. Vratno, šta radi ove kartu sam. Ne mora ni da pogodi previše kuova, nažalost, ovdje. Nešto, onda ću odigrati još jedan game lola, ako ne radi Origin, bar da odigrati još jedan game lola. Čuče, kog se osjećam beskorisno kod AD Carry-a. Pogledajte njihovog AD Carry-a, lik je 0-2 ima isti farm kao ja. Znači, bukvalno, AD Carry je toliko beskoristan roll, to nije normalno. Baš je, mislim, žao mi, jer to je moj main roll, šta radim. Totalno nemam impakta kao AD Carry. Ajde, support mi je intova, ali to smo manje više očekivali svi. Pardon, nismo, 50% minirata kvalitetan igrač. Ali, ali baš ima mali, mali impact roll. E, to da ako tebe radi. Pa ako ne radi tebi, neću igra me s tebe svako, tako da možeš te raditi kako ćeš. Da, ako tebi ne radi, Klaro, ne igram Apex. Možda... Šta? Možda pravim restartat. Pa restartuj, što već, ako ti radi, ajde. Bukvalno healujem protivnik, da. Baš je nezgodno. Znači, bukvalno... Ne znam, loše, u smislu da baš malo možeš doriš kod AD Carry. Ne radi Origin. Origin is currently unavailable, da. Dobro, dajmo još jedan. Ono, baš je nezgodno. Nemam pojma. Ajde probamo da odigramo supporta. Mislim, moram da provalim nešto. Ne radi Origin, ne mogu da igram Apex. Steo sam da igram Apex, ali ne radi Origin, ljudi. Tako da ću odigrati još jedan, još jedan game ovdje i to je to. Rale zaboravim te, vrlo. A imam ih, mogu da claimam, sve ću claimam još dve. Sad su dodali Kanter i Apex i svašta. Uzmi jednu Janu, znaš. Uzim, brate, Soraku, stojim iza AD Carry-a, healujem ga i ako imam sreće, imam sreće. Ali to je baš onako roll the dice, nemam pojma. Mogu da hoćete, ali imam jednu Soraku i ja nije. Da budem e-girl. Da imam šta mogu da uradim kao e-girl. Dodali su Counter, da? CSGO. Yumi, ne mogu Yumi, brate, ja bi se osjećao loše nakon tog game. Ne, samo Soraka, braće. Znači, uzim Soraku za summoner healom i ako mi AD Carry primije od one, pa AD Carry je kriv. Piši u chat, to je to, ću biti igrao. Kako ima veze šta? Realno je onako, ako igram na botu, coin flip mi je pa je coin flip. Znači evo, pogledajte, ja i ovaj Aphelios smo imali totalno manje više isti performance. Znači ni on i ja ništa nismo radili. On je bio 0-3, ja sam bio 1-4. Ali eto, dogodilo se recimo da je on zapao ekipu da ima Cardosa koji je 13-2. Koji je, no izgleda je Smurfić. Da, definitivno je Smurfić. Ja. Pogledala sam. Šta činiti? Support set. Ne, pa prate Soraka, samo stoji iza i healu i to je to. 50-50. Čudno je, ne znam. Mora da postoji neko fora. Mislim, znate što je fora? Najvišem rješenje ne može biti igra i asasine na midu. Igra i nešto što može da spama mid. Nami je zanimljivo, ne, ali, pa, znaš ako sa nami možda praviš plejeve, nije poenta toga. Poenta je da igraš nešto što je totalno beskorisno, ali je korisno jer si tu. Znaš, s nami mogu da prediktujem bubble, mogu da cancelujem skokove, mogu da je milijon stvari. Nami potencijalno može biti veoma high skilled heroj, ne od ove Nami koje smo sad gledali, ali može da bude high skilled heroj. Ali dobro, sreća les, top lane, sreća les pick smo. Tenkić, Andrej, upravo si, brate, možda je to odgovor. Možda su odgovor tankovi na topu. Još da imam ruke da igram Morna, da znam da igram Morna, recimo njega bi baš abuzovao. Morn je poprilično jak. No, da se ćemo malo po malo. Mislim na... Ne. Mislim na Nami iz prošlog gamea da je bila poprilično loša. Koji si damage radio ti koji protivnički AD Carry? To ti li ne znači ništa u gameu gdje imaš
Kartusa koji je 13-2 i ti imaš mnogo više prešere i plike da radiš damage, vs. kad se biješ protiv 13-2 Kartusa koji te ubije iz 2 Q-a. Damage dan ti apsolutno nula znači ovdje. Jer on ima mnogo više prostora da radi damage nego ja. Dax, gdje si brad? Dobrodošao. Kad ideš FF, ako mi neko rage quituje u solovu, ako neko 100% se ne vraća nazad, 4 na 5 je jako teško dobiti. Kad sam u Silveru nije, Silver, Gold, šta god, ali u Diamondu na Vestu je poprilično teško dobiti. Trebaš imati 5 igrača. Sada ćemo Diju. Leona banovana, Nautilus banovan. Sad će oni pokupe Soraku, ja counteram sa Yumi i onda ono blame u lane-u i... I ne radimo ništa. Možda Senna. Senna support je prošao poprilično dobro. Sorako igraš banoš na otac, biš, to je to, pa ja, ja idem ka tome, Dark. Idem ka tom igral stilu. Već. Nešto način mislim da Senna možda bude dobra, ali opet u Cassio je Lis, koliko možda bude dobro. Era svako, dobro, u stvari u Elise je poprilično dobro, u Cassio mislim da nije dobro. Zerat plus Yumi. Nami Yumi, ne, Nami Zerat, brate, Nami Zerat je mnogo busted. Nami Zerat je u stvari baš busted, mislim. Ja mislim da je to botlin koji baš može da izdobija ono većinu matchupa. Jer ti imaš Nami E i Zerat baci W i W apply Nami E. I meta stoji u mestu koliko je slovana. I ne možeš da promašiš ni Q, ne možeš da promašiš ni bubble. Evo ga Lulu, to je to, znao sam. To je ta, iz prošloga. Šta cijeniš, Klaro? Šta je dobar igro counter za Lulu? Pike. Ne, frate, daj mi nešto da budem igro. Morgana. Shieldaš polimo, come on. Lagana, ja bit ću najmi više najmi. Opa! Znaš kako ću da igra Luem. Inače, link za donacije... Samo čekaj, stanem da... link za donacije je ispod, da. čekaj, stani, koje rune uzijem na ovom heroju, šta radim? Guardian, znači je za... Znači, Guardian igral, hvala ti puno, a morat će malo ovako, sve je cool. Realan. Ma bre, lagan igral, ono, bomb plating i to je to. Mnogo mi velika ova majica, braću, ja se presuče. Brba sam sekla, čekaj sam. A, moramo makice. Jedna veća. Seconds until minions spawn. Seko. Zašto sam ovako usporio chat? Pa zašto, ne znam. Seko. Ovo za godinu i po prati nisam vidio da igra, zašto nisam bio igrao godinu i po dan, ali sve okej. Moram da stavim tablu neku iza mene, da popisujem ko god mi postane member, jako bitno. Ali sam obukao previše široke pantalone za to, nažalost, tako da. Ništa od toga ovaj stream. Možda sljedeći, ima nade. Kad se pojavi seksi, nije ništa to, ništa te razočarao. Sad bi ja trebao da vardujem, ali pošto sam igrao neću vardujem ovdje, tako? Ko varduje ovdje, bro? Neće valjda to uradi, ne bi nešto izvori. Black, dobro došao, reci. Šta se desilo s chatom, ja se pitam. Kako se postaje member, imaš dole, čekaj mu dam Guardian.
još sam igrao, moram da igrujem taj Guardian. Uzimamo W na prvom levelu jer ono, mislim, jel da li AQ healuju? Pa nisam ni mislio. Samo uzimate spell koji healuje, brać. I ne morate imati pressure lane uopšte. Teo sam da stavim kameru preko cijelog ekrana, ali treba mi pola godine namestim te overlay, tako da ništa toga. Pressure? Ne, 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 Ezra, idi outrade u Caitlyn. Idi outrade u Caitlyn, ajde. Ajde. Ajde, healovo sam te. Zašto ne vinaš lane? Moj e-boy vina već lane ovdje, ovdje već imam first blood kad smrpujem sa masterom. Duo. Ah, mora da je moj AD carry problem. Jer ja kad igram sa mojim master duom, onda već imamo first blood ovdje. Samo lagano, ne, noob AD carry 100%, znači. Da je ovo moj normalni duo pre-made master, već bi vino game. Sad, mislim, ko radi hard CC, ali realno šta će vam, to uzmete je. Ne, zbacite je na AD carry i onda gledajte, sad pazite to. Pobedi lane. Ezrele, zašto ne pobeđuješ lane? Alo, Ezrele, pa nemoj... O, fali mu health, a malo ga nahilujemo, to je ta... My work is done. Inače, Diamond igrač na vestu, by the way. Veoma kvalitetan gameplay, znam. Pitate se kako imam toliko dobre mehanike. Ali eto, ja tako se remaju na vreme, displayujem samo najbolje. Ne bi trebao dođem ove stvari. Refleksno ih dođem. Sad pa isto, ajmo Ezrele, pobedi lane. Znači, zašto sam bacio E? Nema veze. Ne, ja sam samo bacio E. Ja očekam od njega sad da on pobedi. Evo, Ezreal ima 15 skripove, a Caitlyn ima 12. Nema na čemu, sve ja. Sve ja, all me. Parodija na supa, ne, to je to. Znači, u stvari, ja hard vinam ovaj lane. Pazi, pogledaj, spremni, gledaj to. BAM! Ajmo Ez. To je to. Imaš ih. Uj, tipičan dokiju bi ovdje uzao 2 kill. Dobro, nema veze, sve okej. Ajde malkice da unigrlujem ovu situaciju, moram malo da frizujem ovaj. Auć, Ezreal, brani moju čast. Prestat ću stvarno. Treba bi možda počet da igram, a? Hoću bacim bubble i da ga promašim inače. No stvari, izimljavateno lako, šulajte ovako, pogledajte bubble, dobijete dobar trade. Ali zašto kad ne morate, realno? Stanete baciti jedan heal, bacite jedan Ezreal i kaže pobedi, brat. Pomorim ti, less hituješ, my yog, brat, šta će ti to? Imaš moje E. Ako ne možda less hituješ s moje ime, ne zaslušaš, dobiješ... Dobiješ gin. Što si gori treba kao video kad flexaš ovo mali poletan, šta? Samo curls, brat. Samo curls. Kako sam dođao iskusno, jeste vidjeli to? Ja ne znam zašto moj Ezreal nije pobedio ove lince kad sam to uradio. Baš sad. Al' bo. Sljedeći put. Ezreal? Aha, okej, shvatam šta mu treba. Okej, mislim da je sad ove li njegov. I, realno i sad pazite, evo da se ne lažemo. Sad je 50-50, ćemo da imamo, će dobiti moja ekipa ili neće. Realno ja nemam impacta na ovaj game. Mogu bi da imam. Malo sam ga nahilovo dao mu Guardian. On nema teleport, ali ne veze. Evo viš, ja imam sreće da je moj trener dobar sad. Easy. Tako da ono, hoćete 50-50 game, maksujete heal, naravno, jel to healuje. Ovo ostalo ne healuje, tako zašto bi maksuvali nešto za ne healuje. I ono, chillujete. Šta ima ljudi, kako ste? Jeste dobro? I ono, možemo slobodno časkamo, nije kao da igramo ovaj game. Tako da ono, slobodno možete da... A trebam da mu pomoli na less hitu, ali ne, to je previše. To je ups, a ne, ovo je stvarno bila greška što znači. O, možda. Prekrijem net, za malo. Ovo sam u stvari ciljio taj flash. O, možda. Oh, dođa vola. Ej, alo, stani, pa nemoj tako, brate. Nemoj tako, ili ti je not like this. Dobro, mislim da je okej, mislim da smo okej, ovdje smo u redu. Ezreal je okej. Vraćamo se nazad. Uzmemo, znači, jako bitna stvar, koji item prvo kupujete? Znači, kupujete item koji yardite. Jer zašto bi uzeli šta god ni yardet? Ne, Slana Kifla daleko od toga. Klara, znači, ja, evo, znam, može da potvrdi. Ja sam Klaru mnogo prozivao da je igrala kao igral prije jedno dvije godine. Od mog prozivanja, Klara je postala 16 puta više agresivni igrač. Tako da mi sad čak lakše da igram mnogo s njom.
Znači, ona je prigrala ovako. Ja sam rekao, ako ovako igraš, ovo ti je 50-50. Znači, realno uzmeš, bukvalno kod da baciš novčić i zavisi na koju stranu ode. Pa eto, možda imaš tri damera koji će da se prefida, možda imaš blika koji će da inta, realno nemaš previše impakta. Tako da ja sam pre Klari mnogo pričao da igra pasivno, ali sada je Klara okej, okay, sad Klara zna da igra dobro. Kifa, hvala ti puno, brate, na donaciji, hvala ti na podršci, brate. Ovo je, kažem, ovo je bukvalno 50-50. Znači, ja sam u gejmu i kuda nisam. Mislim, jesam, tu sam, ono, imam heal, imam neki pressure. A realno od mene zavisi veoma malo. Sad opet, ja ne igram kako bi trebao da igram sa nami, jer se zezam, ali nije ni bitno. Evo vidite, Indemir mi je na top lane. Odlično. Koliko sam ja odgovoran za ovog Indemira topu, baš i nisam, ali eto, imam sreće da je tu. Na Braum, Leona, Thresh, Nautilus, još mi imam supportova koji kida. Ne znam li mogu skoči ovdje, mogu sam prenesem wave na njega i da prebacimo na Kate, ali ne znam. Ko ima smrpu timu dobija, bukvalno ti je to, to je to. Ej, sad da li je, a dobra, je smrt. Da li imaš jednostavno, koliko manje inta, čija ekipa manje inta, mislim da je to ovaj. Ne znam li treba da skače mi, da ti se bije, da radi nešto. Slobodno je, zvrti, nema se stidiš. Mislim, u stvari možda i nema, nema veze. On je bacio kombo da je završio sa W. Ja sam veoma zavrnut. Na Tesoma nema veze s Tesla, super. Generalno govorim sa supportima, da imaju jako malo... Generalno bot ima nula impacta sad. Znači se malo mana riđena, mogu više spamujem ovo, ako da ga malo nahilujem i to je to. Da, bukvalno je to, znači ti i ja sad, evo, ja sam u gejmu i ono, ako imam sreće, realno super, evo ti je, nema veze. Kate mi boli. Stavim ulju, bradu Srbima, brada. Stavim tu i čekamo. To vraća nam i za prethodni game, ali ne, potiše, ja sam tu, brad. To je to. Na topu moj Trinamir, ono dva levela ahead, ja sam na botu. Uzem Ardent, realno kliknem heal na najprefidaniju osobu što je Trinamir u ovom gejmu. To je to. Iskoristit ću potrebno na heal. Mislim, ne znam, recimo ovako nešto vam je... ono, AD carry, ali manje se cimate, iskreno. Jer u suštini... Opet nemam impact kod igra AD carry-a, ali bar mi nije toliko cimanje. Ne možemo ubije, nemam mane da mu ubije. Moj Ezreal ima plan. Mislim da ne mogu da ubijem nam. Rip, Lulu je bolje igralo od mene. Ja znam što je Ezreal toliko krenuo agresivno do duše. On ima tier i BF, Caitlyn ima... Pardon, tir i... Mislim imam mani. Ne možem da ima to. Ništa je ovako. Ne treba, ne smo se bijemo ovdje. Pukula sam dobio jedva mana, bacim jedan spell na kraju, što je trebao da bude W. Samo ne smo se bijemo. Gdje je taj ulti, braćo, gledaj manu, čoveče. Da sam možda mogu na kraju da bacim da ubijem, ne znam i to. Ne trebamo se bijemo, bukvalno, nema potrebe, mi ćemo pobediti ovaj game tako što ne radimo ništa na botu. Malo čekaj da nafidamo, Caitlyn opet nije pretrenuo, vidno opet ćemo dobiti zašto imamo pretrenuo top lane. Ko je po tebi bolji, Nikola ili VZZ? Pa vidjet ćemo, kad budu odigli još nekoliko partija zajedno. Trululu dobila killove, nama nije toliko strašno. I Ezreal, imam Muramanu još, ali bit će bolje. Da će biti neki to njegov sveta se biješ, pa ako budem igrao nešto drugo. Evo ti vrati, pogledaj prvi game sa Giovanni Dana. Tu sam realno trebao da se bije. Tu sam se i tukao non stop. Stvarno mu prešao. Ja ovaj ward ne bi sklonio iskreno. Ovo je da logim je kontrol. Ovo je u stvari veoma riski, ko malo bolje razmislim. Jer mi nemamo nikog na midu sad. Ja ako kontestujem moje ward, veoma lako mogu da me ubiju. Ćemo bacimo to. Okay.
Dobro, radi ogroman damage iz nekog razloga, ne veze, sve ko. Oh good, all good, ću da igraš supporta, pa ne, igram for fun, ovaj. Jer hoću da, teo sam da bacim jedan ono roll the dice, pa da ću dobiti 50-50. Treba pizla, okej. Okay. Treba baci E kad ima W, kad ima E na sebi. Elementar iz gotivne ekipice, na, Saulius je mnogo, ovaj, mnogo dobar igrač, kažem. Ja sam želeo da igram sa njim u ekipi, to sam pričao veoma često. Saulius u stvari bio lik koga sam ja htio da zovem u moju ekipu. Ne znam, možda treba bacim ulti na početku, možda ima oči da ga promaši. Dobro, Trine se vraća na top, splituje. Ne možda fala opoje taj babo. Razbio flašu punu soka. Što s to radio, što ti flaša se vidio? Tastatura, plavi svičevi, pa jako glasno. A, vidi, ti nam je dobija game. Koliko lijepo. Zero za wild. Bukvalno, kad igrate s botlane, imate isto impact ako wild nije bijel. Fiora, 1, 4, 57 creepo. Trinamir brat uživa na topu. Ja ću ipak pomeriti ovaj vad jer ništa od akcije ovdje. Se mrdem pomognu Lisinu možda, ne visi mrtv. Možda nije mrtv, nice, okej, okay, odlično. Sad možemo da... Oh! Čekaj, sam ja pogodio taj ulti. What? Vadeće. Kaže, neko ti zamjeri iz ekipe, ne pozivaš ih toliko? A ne, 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 neću ljudi, neću stvarno da ih flamujem. Ja pravim, okej, okay, okej, okay, znači ja pravim... ovo je content, braće, zezam se, for fun. Pokazavam vam, odlično. Kako se ne govori srpski. Pokazujem vam koliko realno mogu da ne radim ništa da dobijem game. Jer ako imam sreće 50-50 da će mi dođe neko će mi iznese freebie. Da, inače, neću stvarno da ih, neću stvarno prozivam moje igrače jer nisu zaslužili, nema razloga da ih prozivam. Ali bukvalno ja uđem u game i ono, coin flip, 50-50, dođe mi prefidan saigrač, izvim. Dobro, ovdje ćemo obi buc. Mogu čak i da čekam za Edabispo. Misliš za Wild? A nije, nije, nego već mi malkice žao, vrate. Mislim, likovi kažem, ono, igraju očajno, ali šta da rade, sad su u toj situaciji, neće niko drugi da igra za ekipu Wilda, tako da šta da rade. To je okej, okay. Šta ne ljutni igru? Nisam, vrate. Nisam ljutni igru, nego, realno, razmišljam, pošto je onako late night stream, onda, brate, uzem nam i časkamo, družimo se. Nije kod da imam pretrano veliki impact. Svako, mislim, Ezreal je 0-1. Caitlyn je igrala bolje nego Ezreal. Realno jeste. Ja bih mogao da zamenim moj trinket do duše. To je malo boostovo ono što ga nisam kupio, nema veze. A, brati, imam ja flash, ono, flashuješ se na jadnu, bespomoćnu E nami. Sram te E bilo. Sram te E bilo, nema veze. Kasno je, oprostit ćete mi, možda i nećete, nemam pojma. Biće okej. Okay. Lagano. Ja protiv krabici, jedina stvar koju mogu da ubijem on game. Ali realno ubili smo je. Hvala puno, hvala puno. Da se nahilamo do kraja. Nova carry za wild, nov support. Opet, u komperativu drugačije priča. Support ima impact u komperativu. U komperativu kad igrate support možda radi puno. Ok, možda to nisam morao govoriti. Mogu da čekamo, nema veze. Nice, znači biti Apexa neće, nažalost, što ne radi Origin. Da će prvom challenge ove godine, pa zavisi ako budem imao tih 50% sreće da uđem u challenge. Što ću možda reći. Kaže Nikola, uzima Fazagman Cool 4-5, da, bukvalno kaže, znači nemaš impact, ne, imaš sreće.
Da li kupus daje procenat healtha? Ja koliko znam, da, trebao bi. Radio si recap ZBL, da to izlazi, izaći će, evo što sam uzeo, jel, koristan igrač, izaći će sutra najverovatnije. Trebam sutra, to jest trebam večeras da snimim IBL recap. Jer nisam stigao juče da ga snimim, zato nije izašao danas. Tako da će vratno sutra da izađe IBL recap i sutra će biti upload. Moram dijeli da održim, zato sam upalio stream danas. Buffy desi, brate, upalio sam mnogo kasno stream, ali ljudi, Buffy kaže dobro, ako niste, lajkujte. Ajmo da imamo da li možemo stimimo do Soma. Možda, ko zna. Možda i možemo. Tako da ljudi, lajkujte stream i sabujte se ako ste novi na kanalu. A IBL recap, kažem, sutra izlazi, sutra hoću streamovati, da li neću, ne znam, zavisi sve kako mi se dan razvije. Ali večeras ako snimim IBL recap, onda bar će sutra biti daily, a bitno mi je da bude daily upload, brać. Hoću se potruditi maksimalno da izguramo taj daily upload dok ne možemo. Ali te ne namiru problemu. Ljub. Okej, nema flash. Sve sam samo radio. Koliko sam 50% winrate-a igrač. Evite, nikad lakša partija. Vidite šta vam kažem. Koja je tuga. Uzmi Yumi i snime Rike, bukvalno vrelo. Znači, bukvalno mogu da uzem Yumi i da igram ovako rank na jednom monitoru i na drugom monitoru da snimam šta hoću. Mogu kažete im IBL dok igram svoje loke. Pa ono, realno 50-50 je. Možda ćemo dobio, možda nećemo. Ću odigram još jedan game gasit stream. Ali još jedno moram da budem igrao. Sad ćete vidjeti drugih 50%. Jer pošto je 50%, vratno ću da jedan izgubim, jedan dobijem. Kada ja igram Petra na nami, ne igram je toliko dobro. Ja bio sam u gameu, bio sam prisutan, dok je Trinimir nosio. Tako da mislim da je da. Kaže, u stvari ako uzmeš Hypercarrier kao Vayne, imaš 200 farma u 25 minuta, imaš impact na game. Ali 50% šanse je da će ti doći neko na lane-u koji ima ruke i zbog koga nećeš moći da farmaš uopšte. Ne, opet Sona, mislim, dobro, realno, Sona je zabavna, ali plašim se da sa Sonom preako nosim, laki. Znaš, gledam da li želim, znaš, point je da uzem nešto što nema impakta, Sona, brate, možda nosi game sama, Sona je nenormalno jaka. Znaš se, nafidam sa Sona, uzem, brate, Lich Bane, Shin i samo ih šamaram. Johnny, vidimo se, tebro, lako noć. Imaš ovu partiju i to je to. Ništa sad jame, ne? Šta? Mislim da je vrijeme za jame. Pa, stojim iza, bacam shieldove, šta. Koliko možda bude teško. Ne, da, bukvalno je 50-50, znači to je to, znači ili ću mi moći ili neću moći. Doduše opet, ako recimo uzmem neku Leonu, onda sam ga nadrljao flagu. Znači ćemo banovati Leonu, ja neću uzeti Leonu. Šta? Ma de, ja da prekidam Zenblade sa Janom Q, ja ne znam to da radim, ne moram, samo ću bacim shield na Adekerija i da očekujem da dobije game sam. Dobro, Klara, znam da ti to možeš, ti si odlična Jana. Ali da. Jungle Fiora iz prošlog, dobit će ovi, jer je 50-50, isto ko što je 50-50 da neko bude loš i dobar, tako da ova Fiora će igrati 50-50. Tako da će ovaj game izniti iako je Intela prošli game. Sona je previše jaka, to me zabrinjava, da. Slučajno ne iznesim game, znaš šta. To je loš. Ćemo da imamo ko mi je AD carry, vidite. Ko je taj tragičar? Sena je banovana, nažalost. Sad ćemo da imamo. Ash support, ma ne, neću da nosim, bre, nije pojenta da nosim game. Pojenta je da časkamo, da se družimo malo, bre, to je pojenta. Veliko set, nećemo da imam. Znači, jedan sam na challenge istovremeno, mislim da ne... Vidite, nemojte mi kucati hero koji mogu da nose, nije pojenta, znači pojenta je da se odmerimo malo. Senna tam kenč na botu. Da, mislim da ovo je idealno za moju Janu, što je kao sam dobar Jana igrač, neće ništa verovati. Čak imam sve skinove. Ne, uzmijava je Halloween. A ne, ovaj skin nisam vidio game-a, samo zato ću da vidim. Realno, šta će mi Ignite, kod ću da ubijam neko, uzmem Exhaust. Defan svog AD carry-a. Znači imamo Guardian Janu, neće toliko da budem. Ili da bude. Ne. Što?
A baš bi bilo super da stojim iza i da bacim shield, dobiješ još jedan shield i to je to, ne? Ne. Šta? Pa neću nosim, klaro. Ne. Moram da embrace'ujem igro. Okay? Pa ali pogledaj ovo, healovi i shieldovi su 5% jači i još su jači ako si low. A ja sam e-girl koji healuje i shieldo non stop i onda ću biti 5% bolji. Ne, a? Ja ne mogu, pa moram revitalize da igram, klaro, kako... Šta da radim? Šta da radim? Ja, Izvini se i reci da si se šalila, hvala pun. Ma daj bre, ja igram revitalize, ono, heals and shields. Ja vidim heal i shield, ja healujem i shieldujem, klaro, molim me. Ne, ti se postabli i onda se healuješ od toga. I onda basic attack, onda se healuješ od basic attack. Reci mi, klaro, jel misliš da je dobro da imam bomb plating ovdje ili second win? Šta cijeniš? Od ovog. Ok, to sam i mislim. Odlično. Znači, heals and shields are 5% stronger, fenomenalno. 5% jači. Ja sam odmah 5% bolji igrač. 5% veći win rate, to tako matematika nekako ide. Nisam siguran kako ide, ali ne vezim. Kako ću da igrale moj igrač? Kako ću jako pritisne me? Uff, jeva čekam. I onda gledam kogmama i navijam za njega, razumijem? I to je to. Ne moram ništa radim, a mogu dobijem game. Znači, kako će biti super. Gdje sam Saleta, da zove? A? Gdje sam Saleta? Zovi Saleta, ne. Znači, ja ne znam zašto Klara ovako lično uzima ove situacije. Urka kaže do kada je stream, Urka ne zanima do kada je stream, Urka ne zanima kada će dobiti rep, dobit ćeš brate kad budem završio, ne brini se ništa. Poslaću ti, ne moraš biti online da bi ti poslao rep. Gledam komova, navijem za njega. To je sve, brat. To je bukvalno, znači ja bacim Eye of the Storm i to je to, brat. Ja sam završio svoj poj... Znači, bukvalno 70% mog postajanja u ovom gameu je moje E. To je to. Znaš, on neki flash, inset, ne, brate, ko to radi. Znači, realno čuvam flash da bacim flash E na komova da navijem jače za njega. To je to. Ulti, mislite, AOE Arde Sensor apply. Haha, naravno. Znači, ne morate se brinete za poziciju. Pritisnite ulti ako želite dati celom timu Arde Sensor, jer to je vaš item, jer ste vi igrao. Toxic petak, sve še... lagano, braćo, lagani su, opušteni. To je taj duh vredan aplauza, evo, brati, jedan aplauz za tebe, aplauz, odlično, dobro, dosta aplauza, da si pošao. Easy, ne, lagano, sve opušteno. Sve lagano. Bilo bi super da imamo neki Ocean Soul ovaj game, ali realno 50-50 je kao i ovaj game. Neću prestati, ne, baš nije zabavno neko. Našao sam svoj calling u League of Legends uređe. Realno, samo budem igrao. Ne, Asterix, nisi. Zaira nije igrao. Zaira puca ljudi. Late night, nikad ne desi vredno. Sada ćete vidjeti koji ću ližati. Ja bi trebao da počnem s W, zar ne? Ovo matcha ponovno počnem s W. Brate, neću W, to nije shield. Zaključili smo heals and shields, imaju full prioritet. Ali ja mislim da moram da uzem W, sad sam tužan. Ne bi ja to uradio, ali mislim da moram. Evo, uradio sam 89 damage u ovom blue buffu. Nema na čemu Shivana. Poslije 10 dana konačno sam našao svoj rol. I to da, ja sam minus suporta, ali fora je što minus sam pogrešan. Ja sam igrao trasha najviše, blica sam igrao, znaš. To su realno suportovi koji ono... Moraš da pogodiš nešto, zašto bi to ikad radio? Kog'ma V, let's go, Kog'ma V. Okej, okay, solidan trade od strane mog Kog'ma. Mislim, ja sam naravno sve sam uradio, ali dobro, bio i on tu. Moram da skinem maglo sa sebe. U stvari ne moram realno, ali ono hoću, bilo bi u redu. Znači sad kad dobijemo level 2, znate koji brst imamo sad, znači ja ga shieldujem i on ih bije. Ajmo, ajmo, idemo. To, udri ga sad u glavu, bravo, kako si lepo bacio kuku, ajmo je svaka čast. Easy win. Slijemo i shield, znači da tog shielda nije bilo, on bi primio 15 minion damage. Sad pazite to, jesi spremni? Znači, naučili ste od nami game. Udri ih kog mene. Dokirao sam damage, sekund. Promedal nije imao var, tako da nije toliko strašno. Opa, kometica i guardian prokovan, lagano. Sam bi treba više mana regenu, znači jako je bitno. Jer realno, zašto razmišljati kad trebate baciti spell? Ako imate max mana regen, ne morate. Samo bacite ovako random, evo ti shield komove, ti idi pljucni ih jednom, dva put i to je to. Bravo, vi kako vam zna vidio. Bravo, dva basic attacka. 3 basic attacka, ovaj Kog'ma, on zna čoveče.
Odlično, odlično. Ali nije hard... Čekaj. Ovi likovi... Tam Ken Slice hituje. Wow. Kako je do toga došlo? Ajmo, pa idi kljucim ga. No, ne moraš, ne znam. Skinčni ritual protestu ga nastaviš što ovaj red. Zašto bi kad to radili? Molim lepo, ja imam 100% Windrita danas kao utility support. Hvala ti puno, bro. Ja u stvari kidam ovaj game, šta ti je? Mislim, ja opet vam kažem, znači ovo zavisi od Kog'Mava. Znači, ako Kog'Ma, ako Kog'Ma igra dobro, ako je dobar igrač, nik može da nosi. Ako je loš, unlucky. Ja ne mogu previše da uradim. Znaš, tako da bukvalno sve zavisi od njega. Ono, realno ima Janu, ima Arden, tako da... Nisi. Kaže sve sam radiš, reci komu ide na support iteme, ja mislim, brate. Ne, ja sam taj support. Znači, samo lagan Arden sensor. Evo, nemojte bije cannon, evo ti shield. Dobro, 26-25. Teo sam da kažem da outfarmujemo Senna, sam shvatio da Senna supporta. Tom Kenchi, ja da carry iz nekom meni nepoznatog razloga. Maksamo shield, uvek shield max. Ja sam nije nacima ganje nečim, nije. Ništa. Ja sam shield maxio, ali tako? Evo vidite, znači nije da sam sve sam uradio, ali sam bukvalno sve sam uradio. Učekaj, ovo nevalj. Opa! Kakav flash mlado Kog'Mava, braći, ste vidjeli to? Učekaj, ovo nevalj. Ajde, tunel. I onda sam sve sam uradio, vidite. Jednostavno, to je to. Koji sam prirodni talenat. Ili bi neko rekao da su protivnici boostovani, ali ne. Sve sam ja samo radio, nema te frke. League of Legends, braće, League of Legends. Da, cool. Mislim, ono, realno, roll the dice, braće, topli nam vina, odlično, mili nam vina, fenomenalno. Kako je lak League of Legends? Znaš što ovo nisam setio ranije. Jedan game spike-om, ne, pogrešno razumeš role supporta. Znači role supporta, shield i AD carry-a i nadaj se da će top i mid da ti vinaju, pošto je nebitno šta će da ti radi AD carry. To je to. Darkest ne mogu toliko vrati. Postoje granice koje neću preći. Nekad promožite heroa, ali nema veze, nije ni bitno. Ovo nam baca Tongue Lash, u ovo ne valja. Spacuju defensivom tornado. Koja ona ne može da dođe, vidite. Fenomenalno. Odlično. Kako igrati LeBlanc support? Nikako. Igra Janu i Soraka. Kupi Arden sensor i gledaj kako ti top in le mid lane gubel dobijaju. Od čega zavisi rezultat tvoje partije. Prestaću. U stvari neću prestati. Mislim da bi trebalo da radim non stop. Realno baš je quality game. Pogledajte kako se šetam levo desno dok moja de carry puca u ljude. Još čovjek ima 137 AD-a. Ne, Jana dominira, verujte. Ovo je game za Janu, već. Ok, ovaj tornado dobio malo boostova, iskreno. Nas neko genkoje, neko nas genkoje 100%. Kako sam ga no kapovo ispod naše kule, slijedi koliko znate. Ta igrla. Dobro, ovdje su nas malo iskampovi, šta se rekli.
Lulu je igrlina. Mislim, ono, uvek možeš da, da maksuješ E na Lulu, jer ono zašto bi maksuo ikada Q. Mislim, Q radi damage, ali E shielduje. Znaš, mislim, najbitnije ti je kad igraš ovako heroja da lociraš koji ti je spell shield. I kada nađeš shield, onda to jednostavno maksuješ, to je to. Znači, to mnogi bi rekli da je to najteži deo ovog, ovog stila igre. Što je veoma specifičan, ali dobro. I kako sam pritisnuo ulti. Onda sam prekinuo to. Hit. I lagan. Lagan. I have slain an enemy. Reci mi nešto što ne znam igrice. Koliko sam kvalitetan igru. Gledajte kako jako igrlam ovde. Pogledajte ovo. Eto, znači to nema nigde, brać. To nema nigde. Pogledajte ovo. Ne možete me verujete. Koliko je laka ova, ova igrica, brać. Koliko je laka ova igrica, brać. Ja, ja ne mogu. Znači, Senna, Senna tam kemč na botu. Pff, pff. Easy protivnici. Jer igra u meni uvek može da ih dobije. Glupa igra. Eto, ja sa Blame, tu je odam njemu malo shielda. Realno protivnici su dovoljno boostovani da ćemo da ih izdobijamo. Midlen je dobar, njihov midlen je 0-3. Odličan, odličan. Evo i sad, to je to. Čim dobijete Ardent Sensor, to, to je sve, braću. Znači, to je sve. Dobili ste Ardent Sensor i sad samo idete i senzorišete ljude. I to je sve, evo viš. Jungler mi isto kida. Flashuj se preko zida Shyvana kad si počeo. Slobodno, nema se stidiš. Mogu bi da mu pomognem, ali iskreno Ardent Sensor mi je bitniji od mogu junglera trenutno. I to je to! Vi ste završili svoj posao. Znači, gotovo, evo vidite. Znači, Kog'Maw'a sam prefido s mojim nevjerojatnim mehaničkim shield, skillom. Skillom sam htio da kažem, da. I sad ono, idete, doćete i ardentujete ljudi. Kaže, tako lako igraš jednoj, svi poželjate da igraju solo queue mečevima, nemojte, molim vas. Mislim, evo mi igrate, samo ako upadete sa mnom u game, nemojte, molim vas. To je taj, gotov Rageblade, imamo i shield, evo pa sad ćemo pingujem Ardent da bude veseo. Da zna da imam Ardent. Kaže, rastavi s devojkom igra LoL support, je šta bi, samo Ardent brad, to je to. Šta je ani pasivna, kad ljudi trče ka tebi, dobiju moment speed. Ja sam uspio promašiti mog creepa danas. Kako sam trebao da se ardentujem i da ga damage-ujem, 6.5 health-a po basic attack-u. Koja je najmanja divizija u Wild, u EBL-u Wild? Diamond 3. Idemo Kog'Maw, idi brate, right click-uj, tako to. Uradi im štetu, nanesi im štetu, šta? Ajmo Kog'Maw, tuci brate. Ardent kaže... XP magic damage vessel, ne znam šta ovdje mislio da, da radi, ali sve ok. Ne znam što sam shieldao ovako, iskreno, iskute ga. Šta smo ju radili ovdje, breć? Ovdje smo ju radili svašta. Jadna sena, ne možem mi dođu je jedan spell. Odlično, Pajk je zakon. Pogreši si napisao Jana. E sad, vratimo se nazad na bot. Sad idemo na, idemo na ovaj, na teži deo. Pritisam u E. Ne bi do nikad, mislim, timing, pff, šta je to timing, jesi to jede? Jesi na to stavlja lukac? Ne, ne, sam pritisam te. Isteklo E, bacite ga opet, nema veze. Napustite Kog'Maw'a, nek bije. Isteklo je E opet. Pritisnite E još jednom. I to je to, onda samo čekajte. Znam, znam, sad, se, sad paničite jer u fazonu ste Shine, ali ja nemam E. Sačekajte sekundu dve, pritisnite E opet. Evo me interakt, bacite tornado, negde, šuknite ga tamo, bukvalno. Znači nije ni bitno da ga bacite, realno, to je zvučilo veoma pogrešno. Mislim, da, nema veze. Onda bacite opet, opet E i opet, to je to. I onda samo, ovaj, samo čekate. Evo priča, veselo. Pajk je odličan, da. I onda bacite je opet. Onda čekate ovako malo. Vidimo da se bot ne rotira, pošto su vaši saigrači bolje nego protivnici. Senna još jednom je popila... Evo, pogledajte kako Eagle tankujem ovdje, odlično, odlično, bra. Is, čak sam uzubio i kulu.
Ja, i sad onda uzem, ovako bacim još jedan shield, ne mane, bacim još jedan shield, kad se vidi kola, čisto ga nešto, nemo nešto ne smeta, dok se puta i kolo. Sunce moje. Mic. To je to. Znači, uzmite Boots Mobility kako bi brže ardentovali ljude. Okay? Znači, to je jako bitna stvar. Znači, uvek idete ka ardentovanju ljudi. Okay? Uzmite više mana regen, na slučaju nestane mana da ne možete bacati shield. Yeah. Naravno, mislim, kako drugačije. Pokupite koji pink world, zaborite ga bacite, jer ono, previše ste... ne mogu, reći. Evo, evo me te shieldujem, kogu me. Evo, evo, interaktivan gameplay, dolazi, dolazi. Spreman sam da ti pomognem. AD carry u moj. Evo ti shield. Bravo, AD carry u moj. O, kako smo kvalitetni. O, čekaj šta, nemam, ne koristim jednu ruku. Pa dobro, nije bitno. Realno mogu nosom da igram, koliko je lako igrati u oksuba. A, dobro, to je sve okej, okay, to je sve okej, okay, hvala ti. Sve kako sam ga ignitovao s jednom rukom, pa to nema nigde. Znači, nevjerovatan mehanički, ovaj... skill ja imam u ovom gameu, znam da vi ste u fazonu Shina, kako brate možda igraš tako onako intenzivno i napeto je sve i ti se trudiš maksimalno da javno zaslužuješ ilo jer ono daješ definitivno 100%. Neko bi rekao, hejteri će reći 50% jer koristim jednu ruku dok igram ovaj game, ali njene ja dajem sve od sebe. Znate kako jako kliče mana Kog'Maw-a, pa dobro baš ne pretravno jako, ali kliče na njega i to je definitivno ovaj, činjenica. Ajte malo, pogledajte bacite neki vada, nećete, nije ni bitno, šuknite ga tamo negdje u njihovu džugu, vratite se nazad i opet realno ako vam ekipa dovoljno dobra pobedili ste partiju. Stavite još neki vard malo ovdje, udarite ovaj glasno čisto zašto vas, što ga regotivite i onda se polako rotirate nazad, znači nevjerovatno uzbudljiva partija, wow, i sad ćemo malo čekamo tu, ćemo malo pokupimo XP-a, ne moram ni last hitom ekipa šta će mi realno, daćemo shield vapu za rećemo vapu za udri, odlično, odlično, da, vidite, ja sad tako to idem tamo malo dole. Ova cool na vidu, samo što nije pala, oh, uzbudljive li akcije, kako je ovo nevjerovatno, onda uzmemo malo, bacimo ovako shield na njega, i onda ovako malo čekamo, bacio bi master, ali nema master, nijedan je, ne mogu da imamo heroja, naravno. I onda ste tu, onda ste tu, jednostavite, čekajte malo tu. Ovo je veliko spiše, Drakaris, Drago, gledao brat, ovo je malo ovaj Game of Thrones. Mogu sam da shieldujem mid lanera, ali realno zašto bi kad je tu Kog'Maw. Ako želite da plavite AOE Redemption, pardon Ardent, imate, znači ima onda ima i Velkoz ima Ardent, i vi imate Ardent, i Kog'Maw ima Ardent. Ok, sad mi treba druga ruka, ovo ne valje. Samo da iskoristim moj nevjerovatan mehanički skill. Eto, joj mrtav sam, vidite. Sve kako sam ja to blokirao, vredno. Nevjerovatno, znači ako iskoristim drugu ruku, znate da je ozbiljno vraćan. Znači, ako je druga ruka u pitanju, uff. Kako sam ja to samo kvalitetno odradio, evo, sada se polako liče, polako stani, stani. Ovo sam na pogrešnom mjestu, oh, dođa vola. Ali okej, okay, sad imamo redemption. Tako da čak i kad smo mrtvi možemo da budemo korisni, to vam je sljedeći korak. Znači sljedeći korak je dođete dotle da i kad ste mrtvi opet ste korisni. Sve okej. Okay. Što je sljedeći item? Klaro, Tins, da? Cijeniš da je Tins, dobro. Mislim, daj mi više mana regena, tako da to mi je smisl. Znači idemo na taj maksimum mana regen. Da mi nikad ne nestane mane. Okay, not bad. Kaže, ovo mi se baš sviđa. Samo nemoj... igraš jedno, molim te. Ja sam cugnuo večeras, ljudi, znači... bukvalno sam malo umoran. Ali, ljudi, znači, kogod mi gleda više od mjesec dana zna kakav sam kad sam umoran. Malo prsnem, bože moj. To je za ljudi. Gdje je moj carry, alo? Carry, dođi da te eujem. Evo je, šta? Dobro, evo ti Shyvana, evo ti, brate, za tebe poklon ekskluzivno, buff 1 za tebe, evo ti i štit. Da budeš zaštićen, da ne primiš slučajno malo damage-a. Upu daleko bilo. Odlično, odlično, i sad smo tu opet. Klara želi češće Eagle streamove, ništa ljudi, ovaj, jedan like, jedan Eagle stream. Mislim, ne znam kad, u jednom trenutku. Možda sutra, možda za 5 godina.
Tako je, dođe, budi Ignite-o. Čekaj, alo, ovo je beskoristan. Mi je treba Kog'Maw. Onda bacite ulti, čisto reda radi, malo bacite Redemption ovdje u njih, čisto ono da se nahilujete malo. I to je za ljude. Shieldujete Kog'Maw, iako nije ni u fightu, nema veze. I dobili ste fight, znate kako nevjerovatno. Hoćemo, hoćemo, nećemo, nećemo, ne moramo, ne moramo, ja sam zaboravio što je moj posao. Haha, good i cool Kog'Maw. Kaže, prstaš malo, danas je drugačije, danas je posebno. Mislim, danas sam igrao prsu, tako da ovaj, to nije, nije, ne dogodi se toliko često, ali bože moj braće, znate kako. To je sve misterija mog streama, ka? 51% mi rate, koliko sam high quality igrač, gledajte. Pogledaj kako ja to shieldujem, pogledaj kako se sija ovaj Kog'Maw. Znači se mi sija na normalnom skinu, to što ja igram jano. Ajmo Kog'Maw, idi brate, puci ga. Udri brate. E, ne, ne, stani, šali se s polako. Što oni, pa nećemo, tako si igramo. Znači to nije vredo. Dobro, dobro, sve je cool. Kaže Denz, daj mi moda. Ne. Pisa serija proti uzbudio, znači bukvalno šta radiš, liče ono, gledaj brate high quality gameplay. Shieldovao sam te Kog'Maw. Ne, ovaj Kog'Maw ne znam da iskoristi. Ovaj Kog'Maw loš AD carry. Ja sam pritisnuo E, on ih nije ubio sve. Šta? Ja mogu verujem. Kako se igra AD carry ovih dana? Normal? Ne, ne, ovaj je ranked, brate. Ovo je inače Diamond 3 na vestu. Ja idem ka mojih 50% win rate. Želim da budem 50% win rate igrač. Tako da sam odlučio da igrlam do kraja. Nema mi kill. A, pa sad ću Darkus. Nego morao sam zbog Atinza, znaš, jer Atinz više healo je, znaš, imam više heala, onda sam korisniji. Tako da, lagali smo. Kasno je, braća, čim sam piko Janu, sve vam jasno, ja znate koliko ima sati. It's eager o'clock. 3-1, znači, realno skor mi je fenomenalan, baš sam talentovan za ovu igru izgleda. Odlično, odlično, šta više ramo, pa ono, okej. Kapiraš? Ne, ne vezi. Nije bilo smiješno. A to je ponekad jedino što vam treba u životu. Da, evo ti Kog'Maw shield, i ti sad to kucaš, bravo, bravo, pogledaj koji mu shield dajem, ojoj, brate, koliko sam dobar igrač. Znači, količina shielda je koliko ste dobar igrač, to je jako bitno, znate. Znači, što više shieldujete nekog, to ste bolji igrač. Evo, Kog'Maw sam može barva da uzme, ja ne moram budem tu. Ajde, kako mi je lep skin. Vidi kako smetli. Jeeej! Uzeli smo banana! Udri Kog'Maw, udri! Ne! Moj mid laner! O, kako sam dobar support! Kako sam ga igrlao do 50% htjela! Koji high quality content je ne mogu da ovo naći stvari kao je. O, brate. Uff, kako se dobro mi je. O, brate, koliko se kvalitetan igra. Znači ništa, ovo je, to je to za večeras, dosta, mislim da nema kud više, vraću. Kud više, vraću. A gdje su moji onori, alo, what the fuck again? Ja sam sve ovdje uradio.
Ja mislim da Klaro, ti ovaj klip, ovaj game moraš da sjećaš da sutra to bude klip. Kakav pregled DBL-a, to je bolje, ovo je bolje od DBL-a. Uff. Ja se nadam ste uživali u mojih 50% virite. Ovo treba napraviti seriju koji zove 50% virite. Dok izbacujem random game, uzem supporta, shieldujem, tako da te vrtim se u krug i nadam se da imam smurfa. Držim palčeve sam sebi da imam smurfa. I ako dobijem game, ono, to je to. Na čemu si na životu, mnogo mi je lepo, vrat. Ne znam kako sam srećen, ne znam te pojma. mislim da je to to, vrat. Ja mislim da treba napraviti seriju na YouTube koji zove 50% virite. I da uzem tako supporta i ono, neka ću da postojem defeat, neka ću da postojem win, no, nikad se ne zna, 50% je, tako da ko zna. Ljudi, ja se nadam da ste uživali u ovom high quality gameplay, epic contentu i ogromnom healovanju. Jesam bacio redemption jednom, jesam, i grlovo sam veliko znam. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, bacite like, subscribe-ite se na kanal sutra, delimo RP, tako da, RP za vas. Za mene, veselje, što neko će biti srećan, nemam pojma čemu pričam. Ljudi! Gasim stream. Ja mislim da nema više kud dalje. Ja ne znam što drugo reći. Nadam se da ste uživali, da je bilo super. Lajkujte stream ako niste, lajkujte, subscribeujte se i sve to, ne znam, kasno je. Sad trebam da snimim i bijela rike, hoće biti veselo. Ljudi, lako noć, znači ste, vidimo se sutra na IBL Recapu, možda budem i streamovo, nemam pojma. Vidimo se na sabapu svako, cepam Fortnite sa Ultrom, cepamo LOL i lako noć, proću.